i svim vernim pratiocima On Weighta. Kao što vidite na vašim ekranima, moj partner u vođenju ove emisije večera će biti Hambi. Pozdrav ljudi! Imali smo i nešto posebno za vas, kao što vidite u gornjem desnom uglu. Jedan od najperspektivnijih srpskih boraca, uopšte domaćih boraca, Jovan Leka. Joco, kako se štima? Pozdrav, pozdrav. Dobro sam, odlično. Hvala na pozivu i pozdrav za sve koji prate i koji će se uključiti. Pozdrav Jovane, baš mi je drago da si večera s nama. Posebno zbog toga jer se i Rakić bori, ti su bio dio kampa, tako da eto, veliki pozdrav. Hvala ti što si došao. Ljudi, bit će zanimljivih tema baš, tako da ostanite sa nama. Baš me zanima taj deo, eto, što si sad trenirao, baš smo pričali i pre emisije sa Rakićem, sa Nedohom, upoznao si neke nove dimenzije i tako, pa ćemo malo kasnije pričati o tome. Ljudi, kao što znate, imamo UFC 300 koji je ono građen kao najveći kard i najbolji kard u istoriji MMA sporta, u istoriji organizacije UFC-a prvenstveno. Imamo Jakoba Neduha koji se bori u PFL-u, znači to je početak ovog turnira u poluteškoj kategoriji, to ćemo isto prokomentarisati. Malo eto ćemo proći Deliju, eto što je bilo prošle nedelje. Pohvalio bih samo na početku videa Dominika naše koji je napravio ono najjači poster po meni lično do sada, prelepe poster, stvarno i thumbnail za ovaj video, tako da Dominik šije. Svaka čast, Dominik, ja nisam mislio kad sam rekao da mi je sve jedno, ja sam rekao da mi je svaki brutalan, ne? To sam mislio. Kambi, moraš malo sa tim komplimentima. Da, skulio sam, baš je bio ljud, kao, kaj onda da pobrišemo? Ne, sve je dobro. Ne, stvarno je dobro ispalo, tako da, eto, kao što sam rekao, znači, eto, krenut ćemo onako kronološki, kao i uvek što to radimo. Pozdrav svima u četu, eto, vidim, puni se polako. A joj, sad je Miljan Zdravković isto na... Da. Baš sam malo... Baš se danas nakupilo svega, nema veze. Tako da, počet ćemo prvo sa Delijom, eto, imali smo taj PFL 1, početak regularne sezone, bili su ti mečevi, znači, u toj ženskoj muva kategoriji, naravno u teškoj kategoriji, ono što nas više zanima, ali ajde, ono, da odmah počnemo od main eventa, pa ćemo posle prokomentarisati ako želite još. Valentin Moldavski pobedi u prvoj rundi Deliju. Videlo se u nekom trenutku da se Delija nešto uhvatio tu blizu međunožnje. Ja sam čak mislio, pošto sam baš i komentarisao tada na areni, da je možda slučajno došlo do udarca tu međunožnje, međutim nije. On se nešto tu uhvatio za preponu. Posle sam vidio i da je bila ona post-fight press konferencija da je Ray Sefo potvrdio da je zapravo u istinu radi se o povredi prepone. Nekarakteristično za Deliju, videlo se da je nešto komunicirao sa svojim uglom, da nešto tu nije bilo. To je odmah bilo, da, znak da neke ne valja. Videlo se da nešto ne valja, izgubio u prvoj rundi tehničkim nokautom, ne znam. Nema tu šta mnogo se prokomentariše, ali eto, da vas pitam kako vam se činilo to. Pa meni je Delija bio bolji, onako bolji. Nije bio bolji, ba kad je krenuo, izgledao mi je baš dobro. Ljudi, kakve lijepo ženje, ne. To je kikiriki, to ovo, my wife brings me everything. Thank you, my beautiful wife. Ovako, prije nešto krenem. Ovo je moja žena donijela iz Nigerije. To ide u studio. Represent. My wife bring this from Nigeria. Thank you, Jill. We have first our own way. Tata, on the wall. Ovako. Baš mi je lijepo zgleda onako boksarski krenuo neku dobru seriju. Mislim sam ono ubiće ovog moldavskog. I onda ništa, ta ozljeda kad se desila, ne znam ste mi bili nogu sad, objavio je sliku. Da, baš sam video malo pre. Si vidio? Da, baš ono, baš sam se skenjao kako to izgleda. Bolesno. Ono, mislim, delo je zajeban. Mislim, delovalo je odmah čim je, čim se videlo da nešto baš nije dobro kao što ste i rekli, ali baš velika šteta. Ja sam mislio lično da mu moldavski uopšte neće odgovarati, ali da će Delija tom, mislim, da će izvući to na nekako na svoju vodenicu, i baš sam onako navijao i baš sam mogu reći, baš mi je teško pao taj poraz, onako baš mi je bilo krivo. Pa je, baš je bilo ono... Da, baš onako, mislim, ne znam... Najgluplje je kad tak završi, izvini kad te prekidam, pa ali ti si borac, ono, ne znam, sad nažalost imao baš ozljedu, ali ne daj Bože, jednak nisi pokazao ono što možeš, očekivao si puno više, onak radi ozljede predaš, pa to je valjda najgluplja moguća, najgluplji mogući rezultat, ali dobro. To se nažalost dešava, mislim, bit će toga uvek. A kako si ti Nikola to vidio? Pa znaš kako, brate, mislim, znaš i sam, ti si isto tad bio na areni samo na Hrvatskoj. E, da! Da. Prenosili smo na areni ja i Nikola,
On, ja na Hrvatskoj, on na Srpskoj. Bilo je ludilo. Urednik, ja smo, ti si isto bio sa Medekom u paru i onako gledamo i, znaš, jebi kako se to desi, vi ste samo main card radili, nam samo je to bila da. 12. borba u Razoru, tako da... Stari, slušaj me sad dobro, prije nego što kreneš o tome. Znaš koliko sam ja UFC odradio, a u biti main card, ne, krivo govorim. Sad zamisli kak je meni kad radim lajvaru, pa treba cijelu noć ovo ono pa izdržati polka. Ma ne, mislim, meni je bilo uživanje stvarno, nego možda tu ono, kako smo mi to gledali, stvarno je bilo blizu i taj ugao ovaj, kada su oni završili tu razmenu i on kako se uhvatio i zapravo sudija je uleteo misleći isto kao i mi da je došlo tu do nekog udarca u međunožje. I onda videli smo Delija kao ne, ne, sve ok, on je odmah počeo posle 2 sekunde nastavio borbu, međutim obraća se uglu i tu smo mi već primetili u prenosu, aha, sigurno neka povreda, nešto se tu desilo i eto, posle smo i saznali. Evo, baš sam i ja sad video sliku tu, ono, izgleda kao, ne znam, da primiš 50, ono, low kickova od Jose Alda, ono, baš to, ko noga od ovoga, Uriah Fabera, ono. Uriah Fabera, da. Da, tako da užasno izgleda, eto, imali smo baš i na UFC u neku sličnu povredu, Chris Curtis je u main eventu isto pocepao tu zadnju ložu, gadna povreda, baš i to je imao, ne znam, neki treći stepen rupture, tako da, ono, eto, šteta za Deliju, baš. Ovaj, zato što je ono realno bio, da ne kažem, favorit broj 1, mislim, jedan od favorita svakako u ovoj teškoj kategoriji, loš početak, ali dobro, oporavak pa vraćanje, ono, nije mu to prvi put u karijeri, imao i gore povrede, lomio nogu protiv Tajbure i vratio se 5 puta jači, tako da. Ne znam sad na koliko ide drugo kolo, kako to sad, nisam baš ono imaju, totalno. Evo, da, spisak neki evenata, uglavnom, kroz par mjeseci će to biti. Ja mislim da tri mjeseca recimo, je li tako? Da, zato što ima recimo, imaju nekoliko eventa, evo sad gledamo u junu, koji su već zakazani, jedno 3 eventa, to je 4 eventa u junu, tako da neki od tih će biti već ovaj, u teškoj kategoriji će se nastaviti takmičenje. Sad samo treba da objave kako šta tačno i to je to. Da. Ali ima prilike i dalje, ono, znati kako funkcioniše njima, znači ti pobediš, ali ako finiširaš u prvoj rundi dobijaš maksimalni broj bodova, što je 6 poena. Tako da, svakako da to nije isključeno da može se desiti sljedeći put, jer on ono, zna da poveri taj film, baš je ono silo i gledao sam baš neke borbe, ono, mislim, baš volim ono, njegov stil borbe i volim generalno da ga pratim, baš je onako, je, mislim, sigurno jedan od najboljih ikad teškaša s ovih prostora, tako da ovaj, baš onako, mislim, jebi ga, gledaš sve što je dobro da pokupiš i baš sam ono gledao par borbi, gledam kako svaki put išao, mislim, dešavalo se u prvoj rundi da uhvati čovjeka i da ga gnječe, bukvalno juri taj finish, baš namiriše finish i juri dok ga ne dobije. Nije isključeno da može sljedeći put da dobije tih 6 poena. A mora će ići na to. Da, da. E, ali ajde da ne zaboravimo sad, brate, znači to je prvo trebalo da te pitam da, mislim, ljudi te znaju mnogi ovde već, ali ti i ja smo pričali malo pre početka emisije kako si ti počeo sve, pa si mi malo to ukratko ispričao, ajde. Bravo, nismo te predstavili. Da, te predstavimo, mislim, znate većina ljudi, ali eto kako si počeo, kako je išao tvoj put, Jovana Lekije. Da, pa nije neka baš zanimljiva priča, mislim, nije ništa specijalno, šta? Pa šta kad imaš 22 godine, nije se još mnogo stvari desilo. Pa da, nije se puno, ovaj... Pa ništa, u suštini, ono, iz zezancije sam krenuo, mislim, vuklo me uvek. Ja sam kao klinac imao malku kontakta s rvanjem i tu sam se onako, posle toga sam trenirao, ja ne znam da li ima sport, da nisam probao, ali, kako se zove, baš nisam se pronalazio u drugim nekim sportovima. I uvek me vuklo da se vratim u onako neki borilački i eto, počeo sam sa kickboksom. Onako isto, mislim, baš rekla, nisam prvo mislio da ću time da se bavim, međutim, ono, to je bilo prvi trening. Treći trening sam već bio ubeđen da je to stvar za mene i kako se zove, mic po mic, trenirao sam u jednom ono, novosadskom klubu koji nije bio, ovaj, mislim, nije ni trenutno na mapi nikakvoj, ali tu se radio taj neki neodređeni stand-up, niti je to bio K1, niti je bio Muay Thai, niti MMA, sam generalno onako skupila se ekipa momaka koji su volili da se tuku i onako tako malo po malo smo napredovali i onda smo vremenom počeli da radimo, mislim, borbe. Imao sam dosta ovaj, kickbox mečeva i eto, tu sam, mislim, uvijek me vukao MMA i kako se zove, bez nekog znanja ovaj, sam ulazio u te borbe
I eto, prvi utisak, možda sam ostavio na ljude malo lošiji, jer baš sam bez ikakvog maltene znanja sam ulazio u MMA i oslanjao se na neki stand-up, međutim, od toga svakako nije bilo leba. Tako da, može se reći da sam ja u MMA-u evo, zadnje dve godine, od kad sam u Family Fight Teamu kod Dade Mihajlovića i eto, za dve godine moglo bi se reći da smo napravili da pravimo veliku stvar, s obzirom da se onako osjeti neki veliki, veliki napredak. Bez neke, mislim, lažne skromnosti, stvarno ovako generalno sam mislim, smatram za sebe da sam prizeman i to, ali baš onako, mnogo mi je taj čovjek pomogao i mnogo sam mu zahvalan, napravio je stvarno od mene sa već onako jednog kompletnog borca i eto, tu sam gde sam sad, ne traje to dugo. No, super, super. Samo polako, da. Čekaj samo da te nešto pitam, on ti je glavni trener? Da, to je glavni trener. Daj mi reci, hrvanje, grappling, koliko dugo treniraš? Da, pa kažem, bilo je tu, uvek me vuklo to rvanje, mislim, i kako se zove, rvanje i grappling, i uvek sam bio nekako skloniji tom, iako sam se, kažem, bavio kickboksom, ali sam voleo onako za sebe malo da probavam. Sad nije bilo neko ko će da mi pokaže, ali onako ja i Burazir smo tu malo probavali šta smo znali i kažem, pomalo sam nekad odlazio na rvanje i evo sada već zadnje dve godine se to onako baš izdrilovalo i možda tako reći neki talenat je eto, odradio posao i moglo bi se reći da sam dosta napredo u zadnje eto, dve godine. Tako da sad, mislim, uopšte nemam problem, čak u nekim momentima mi više možda leži rvanje nego sam stand-up. A koliko si visok i težak? Pa visok sam 195 cm sada imam i težak sam, evo baš malo prekažem, stao sam danas na vagu, eto, posle, mislim, već sam dugo u pripremama i to, imam oko 122-3 kile, van kampa, boga mi, 126. Ti 7. Mene zajebavaš. Da, to je malo problem, pošto šta će biti za 10 godina. Ali baš kažem, ja stvarno onako malo jedem i baš pazim šta jedem, ali takva mi je genetika jednostavno i ne mogu od toga da pobegnem. Onako, poreći su mi svi, kako se zove, veliki. Šta li? Ja, pa ću pitao neku na četu, kad planiraš da prestaneš da rasteš? Da, čekaj. Sad vidim. Svaka čeo, stari, to je strašna genetika. Pa kako ti je sa kondicijom? Pa, dobro, imao sam, mislim, to je zajebancija sa Dadom, baš, ja kad sam došao, bio sam dosta manji, onako, frame mi je bio velik, ali jednostavno nisam bio onako napakovan, i baš od kad sam kod njega došao, sam onako krenuo da se popunjavam, i i još sam čak i dobio i na visini, tako da, ja znam da će to sad već da prestane polako, jer nema potrebe da se to nastavlja, ali, krenuo sam da se popunjavam i svaki put kad bi mi kilaža skočila, imao bi taj neki period gde ona tu ostaje i telo mi se jednostavno privikne i počne da guta tu kilažu i kako se zove, nikad, recimo, mi se nije desilo da se ugojim naglo i da to posle spustim, nego ostajem tu i to je to. Stari, imaš gabarite strašne, jo. Pa, da. Mislim, hvala. Ja sam se šokirao sad, majke. A vi teškaš, da. Da, to je brutalno, evo. Da. Pa eto, sad što te Hambi pitao za kondiciju, to ćemo baš sad i da otkrijemo, odnosno, eto, ti ćeš to prikazati, jer 18. maja imaš u Novom Sadu taj meč. Da. Znači, koliko smo čuli, Oli Thompson je otpao, pa si dobio neku zamenu. Da. Će pet rundi, to je znači za pojas Armade u teškoj kategoriji, to će biti onako pravi test. Tako. Ja se izvinjavam se svima, mislim, ono, prosto nije profesionalno da ja idem ispred organizacije, ali eto, pohvalit ću Armada organizaciju koja mi je našla protivnika u rekordnom roku, protivnika koji mislim da ovako, da će svima biti zanimljivo i da niko neće imati onako ništa
nikakav glupav komentar, pošto onako dobio sam baš dobrog protivnika i baš se radujem se toj borbi. Mislim da će, što kažeš, mislim da ću moći da pokažem zapravo da mi vidimo koliki je taj moj kardio i mislim da će to biti svakako duže nego sve moje protekle borbe. Jel možeš ajde, barem super. Da otkriješ stil protivnika? Šta ja nema to, nema ga mučite. Pa ne, mogu onaj onako podugačak čovjek dobar boks. Ovo ako feješ, ne zna Nikola, ne zna niko je. Radi takođe dobro parter, dobar je sa leđa, napada dobro završnici. Verdum. Ne mogu ga kažem baš da je slično, ali dobar je stvarno, jedva čekam, baš se radujem. Odlično, pa lepo je bilo videti, mislim evo i pratići tvoju karijeru, valjda zašto si mlad pa se baš vide ti odskoci u svakom meču, znači ono pre dva meča sa Neferanovićem koji je dobro poznato ime ovde u regiji, zaista iskusan borac, i onda poslednji onaj meč, ono, kad si promenio u kontragardi levi high kick Severnija koji je do tad bio ono 5-0 neporažen borac iz Grčke, tako da vidi se zaista da napreduješ svaki meč. Ne, stvarno svaki meč i eto, baš sam pričao sa Dadom, ono, mislim da nismo pokazali, pa ja ne znam, ono, bez preterivanja, ali 20% nekih ono kvaliteta koje imamo generalno i kao tim i kao, mislim, ja kao pojedinac, naravno i se sreće u svem tome što nisam pokazao mnoštvo nekih nekvaliteta, ali kako se zove, bitno je da moji naredni protivnici nemaju baš mnogo da mislim, ne nemaju puno toga šta da vide, a bit će to sad. Mislim, svaki put dolazi sve ozbiljniji protivnik, ja se tome radujem i nadam se to da ću s ovim, ja bih voleo da ovo ode duže od prve, druge, treće runde čak, i zbog sebe, a i mislim zbog borbe i svega toga. Top. To je odličan mentalitet, brate, nema šta. Pa iskreno, ti si do sada sve u karijeri počistio, izdominirao, ok, imao si taj poraz od Jarića koji je bio iskusniji od tebe i ono šta si ti imao tada, ne znam, 19 godina možda otprilike, a i nisi se obrukao, koliko se ja sećam, to je bilo 1-1 na ulazku u treću rundu i to je bilo onako lila. I treća runda je bila ono po pola, ne vidi, kad se pogleda taj meč, mislim, Stevan i ja smo, mi smo sada sparing partneri i u istom smo klubu i super smo. I naš dogovor je da taj meč nikad ne objavimo, zašto bi pokazivali nekome neke naše loše navike koje imamo kada odemo na tri runde. Nisam se obrukao, meč je onako bio baš izjednačen, ja kažem, ja sam tada trenirao u tom drugom klubu gde smo radili taj stand-up i ja sam se oslanjao na to, međutim, na kraju ne možeš ti pobeći u kavezu od tog klinča, i pogotovo kad si neiskusan, i moglo bi se reći da smo mi tri runde, boga mi, rvali sve vreme, i eto, nisam se obrukao, ali jednostavno falilo je tu znanja i što šta još, eto, tesna odluka, ali šta je tu, ne želim. Ma iskustvo, sve kako treba biti. Svakako. Ništa, znači, eto, podsjećam ljudi još jednom, 18. maja, to je velika sala Spensa u Novom Sadu, main event Jovan Leka, i za sada ne znamo ime protivnika, ali znamo da je kompletan borac, da radi sve, da je jako dobar test, i eto, to će biti za pojedinu teško kategoriju. Viši od mene, da, biće ozbiljno, onako, biće dobro. Od Verduma nečak. Zahvaljujem se i na donaciji Kolutiću. Hvala čmarnome Kolutiću. Pozdrav. Znači, on je samo donira samo da bi mi izgovorili čmarni Kolutić. opasan je, ali je lojalan čovjek, to je bitno. Ništa, u svaka principu, možemo sad odmah da pređemo na jednu povezanu temu, a to je PFL 2, znači regularna sezona i početak sada tog turnira u polu teškoj kategoriji, gde imamo Jakoba Nedoha, slovenačkog borca,
ti si trenirao sa njim i sve to, evo čisto ono da predstavim njega i njegovog protivnika, znači boreći se protiv Doleđana, Jakši Muradova, čovjek ima jako teško ime za izgovaranje, ali dobro, da. Uspeli smo. Mislim se danas kad si mi poslao, ja gledam šta je ovo. Da, borac iz Turkmenistana, eto, ne vidimo ih često, borio se u ACA-u većinu karijere, imao je 5 borbi u Bellatoru i dolazi eto kao novi turnir kao član Bellatora i pobedio je posljednja 3 meča i to je Rafaela Carvalha pobedio tehničkim nokautom, koji je onako poznati dobar borac. Međutim, Nedoh, trenutni šampion PFL Europe, eto sada se diže na lestvicu više, sada ide na ovu internacionalnu međunarodnu scenu gde će biti nešto i teže naravno, ali šta reći za njega, znači ono nadima gorila i prava gorila zaista, ono 8-1 trenutno skor, svih 8 protivnika koje je pobedio je završio. Ima taj jedan poraz u karijeri, to je bilo 2014. godine kada je momak imao svega 18 godina na FFC Futuresu, je izgubio i to ono videlo se kao da je tek bio na početku karijere, protivnik mu je uhvatio taj jedan middle kick, spustio ga u parter dole i odmah je bio u sajdu, prešao u full mount. S kim je to bilo? Kako? S kim je to bilo? To je bio Schroeder. Nemoj me zezati. Da. Da. I to okay. je bilo, čak sam ja video, pošto postoji neki snimak, ono, obskurni, bukvalno na YouTube-u, jako loš, ima snimak te borbe, a tipa na Sherdogu piše da izgubio arm barom, a zapravo nije, ono, vidi se da je back mount bio i da ga je udarcima tu ispogađao i onda je sudija uletao, valjda zaustavio, ali to je ono, mislim, jako bio dete, bukvalno, posle toga ide sve, dominacija totalna, znači 6 nokauta i 2 submissiona, eto, mene baš impresionirao, mada ja sam ti očekivao, kada sam vidio prvo kolo kako je pobedio prošle godine protivnika, pa onda sa Salomoneom i onda kad sam video, znači finale protiv Powella, izlaze kvote i ono, Powell favorit. I ja baš napišem na našoj face grupi, rekao ljudi, ovo Jakob dobija, verujte mi, ovo je sigurica i to se ispostavi zaista. Jeste u prvoj rundi imali su neke dobre razmene, ali on je tu stigao da pokaže i da ima bradu i da može da primi tvrd udarac i pokazuje borilačku inteligenciju, recimo u par navrata kad je bilo malo gusto, on je prišao da klinča, da malo uspori tempo borbe i videli smo u drugoj rundi nokaut sjajan i eto, šampion PFL Europe. Ubio ga je, evo. Da, ubio ga je, a Powell uopšte nije naivan, znači bio neporažen, ono, raspon ruku 86 inča, veći raspon ruku od Johna Jonesa, evo te, tako da ono. Da, da. Ozbiljan prospekt, mislim i sada i posle poraza i dalje, mislim da je on ozbiljan prospekt u toj kategoriji, baš svaka čast Jakobu, baš teško. Jedna nebitna sad stvar, kratko, imamo više gledatelja o live-u nego podcast inkubator sa Miljanom Zdravkovićem. To je bilo jače od mene, morao sam to reći. Ali hvala. Pozdrav za Miljana. Miljan je baš onako, kralj. baš primjer kako jedan sportista treba da... Meni lično je jedan od dražih ljudi na generalno. Mislim, nisam ja ovo rekao radi Miljane, ja sam ovo rekao radi inkubatora. Ali pozdrav za njih. Pozdrav, pozdrav. To je to. Da, Miljan kako je pokido sad, mislim, dva meča za redom je ulazio kao, da kažem, outsider, ali totalno razbucao svoje protivnike i već je blizu tog pojasa u bantam kategoriji, sve pohvale za njega i njegovu ekipu, ono, rade sjajan posao. Nema šta. Protivnik iz Turkmenistana što dolazi, onako kad pogledate njegovo prezime, Jakši Muradov, pomislite mu mora da rve dobro ili sigurno mu je to podloga, ali zapravo nije. Ne. Zapravo, onako pravi, da kažem, counter striker, ono voli da ide unazad i prihvati tu zadnju nogu, tako da će biti nekako stilski jako odgovarajući matchup za obojicu. Jakob voli ono da pritisne uvek, da ide od starta, ima tu čvrstinu, znači voli da maršira napred, dok će prihvatiti, ima brze ruke, nešto je manji, poluteškaš, znači 1,80 m, visok, raspon ruku je tu negde sličan, ali vidi se onako fizički, baš sam pričao sa Lekom, pre emisije, ono kad sam vidio onu vašu zajedničku sliku kako ogromno izgleda Jakob pored Rakića koji je ogroman. Ogroman. Znači, ogroman i onako baš je atleta i krvavi radnik, onako i taj voljni moment za rad i onako disciplinovanje i stvarno, mislim, fizički baš prespreman, onako baš je veliki, mislim, ta fizička sprema mu je onako na baš velikom nivou i taj pritisak koji ima, to je onako jezivo je ući i jako te lako ući. Išao sam baš, izvini što te prekidam, išao sam gledati tu fotku, stvarno ti izgledaš ono najveće tamo od svih,
Onda je Jakob, onda je Aco i ko je ovaj treći momak? Jure Jurić, verovatno, ako manje, onako malo. Da, da, odličan. Ovaj, eto, vratit ću se na Jakoba, samo ovaj, mislim, oduševio me na svakom polju, znači to je baš je onako ljudina, drugarčina i eto, i sad ako Bog da pobedi, vidit ćemo se. Ovaj, čim se vrati, otići ću u Ljubljanu. Ovaj, baš smo onako ostvarili neki dobar odnos i kako se zove, mislim da ja lično u njegovu pobedu, mislim da neće leći ovaj njegovom protivniku, zato što taj lako uvuče ljude u taj pritisak i jako se komforno osjeća tu, a s druge strane njegov protivnik voli, kao što si rekao, to da prihvati, ali mislim da nije dobro s Jakobom ulaziti u tu njegovu ovaj igru i da jako dobro kažnjava svaku grešku, a verujem da će njegov protivnik da je napravi kad tad. Pošto ono što sam gledao, mislim da Jakob ima dosta velike šanse i posle njega mislim da je on favorit da i osvoji taj turnir, po mom mišljenju sad. Odlično, super. Da. Biće interesantno ova poluteška kategorija, baš sad gledam ono Impaka Sangana i kojem će ovo biti 13. borba, to jest pardon, 7. borba u 13 meseci, znači čovjek je jako aktivan, stvarno često se bori i on je aktualni šampion i sad je Eblenu dao dosta tešku borbu, a svi znamo koliko je Johnny Eblen dobar borac. Rob Wilkinson, koji je prvak iz 2022. godine, biće tu ono, Sadibu Sai, koji je prvak u Welteru bio pa se popao sad u polutešku, znači jako, jako dobra poluteška kategorija PFL-a, ali eto, ne znam, eto, kaže nam još nešto, kako je bilo na tim sparinzima sa Jakovom, šta si provalio da mu je to najbolje, ne znam, pa bilo je, si iznenadio nečime. Sparing je izbijanje ono miliona nervnih ćelija i zuba, ovaj, jednostavno ne možeš te ne uvuče u taj njegov ritam, ono, taj boks. I stvarno vidio sam neke momente gde sam se onako baš šokirao koliko ima dobar taj razvijen osjećaj u nekoj toj polu, mislim, čak ne ni to je ono fire distance, gde ono gde ide teško na badanje, on i dalje ima ozbiljan osjećaj za mislim i rad glavom gde izbegne i istog momenta ovaj vraća ovaj krvavo, stvarno onako dobro. S druge strane ovaj jako dobro ustaje. Nije ga lako svući u parter, dobro reaguje, znaš, ni u jednom momentu, mislim, jako ćeš teško ga zalepiti na obe lopatice dole za pod, presreće ovaj, sve te akcije i onako reaguje na dobar način. Jako zanimljivo. Da, vrši dobar pritisak, teško mu je bacati kikove, recimo, zato što konstantan pritisak ima i jednostavno do sad nisam video, mislim, ok, raketa je na jednom totalno drugom nivou, ali mislim, Jakob ima toliko dobar kardio da jednostavno ne vidi se po njemu da je umor. On konstantno ide napred i jednostavno ili ćeš ga stopirati s nečim baš ozbiljnim, naći ga, ili ne, mislim, ne vidim drugo rešenje za njegovog protivnika sad, iskreno. A daj mi reći, to sam te baš htio pitat. Koliko kila ima van sezone, ne sad u kampu, Jakob? Koliko sam razumeo, tamo kad smo došli, ovaj, mislim, ok, ja sam svakako teško, ali ovaj, bili su obojica onako teški, mislim, šta znam, Jakob bi imao 108 kila u tom momentu, raketa nešto manje. Da, on je već bio blizu, da. Da. Ali ja, čuli smo se juče, baš znam da je ono, on je danas, ne znam sad kako to ide, ja mislim da sad, ili je već imao vagu, ne, nisam siguran. Ovaj, znam večeras je vaga, da. Uglavnom, juče smo se, dok je kod nas bio dan, ovaj, čuli smo se i moj boga mi, ovaj, koliko sam ga razumeo, imao je 100 kila u tom momentu, tako da imao je još jedno 6,5 kila skine, onako puno skine, kaže da mu prija, to je kaže da ne osjeti. Sad daj Bože da stvarno i ovaj put to tako prođe, nadam se stvarno, baš onako iz srca navijam za obojicu. Mislim, i ono, nadam se tim pobedama.
Ja sam ti se najviše šokirao kad ti je Hector Lombard skido kile za Parharesa. Što ga mi sretnemo noć prije, znači ovako, sad je noć, drugi dan je vagao u 12 popodne. On hoda u deci, ali vesel ono, nije da je izmučen. Da. Normalno hoda. Mi tak pričamo s njim, pitamo ga, pa koliko imaš još da skinut? Pa još 9 kila, nemam puno. Ja onako ono. Pičku materinu, je li ovo moguće, stari moj? Znači, bolesno ono. Eto, kažu baš u četu prošao je vagu, eto. Super. Hvala Bogu i nadam se da će tako uspešan i sutra da bude. Stari, ako on može tako skidat po 20 kila u tu lako teško, to je bolesno. Je. Ja što me divim. Super, super, super. Ovaj. Ne, veliki su onako. I frej mu je velik, stvarno, onako stubast. Ovaj, on je bio rukometaš prej, tačno ta, onako stubasta građa, onako čvrst. Baš je dobar, onako, baš me oduševio i onako kažu svi, ja ga ne znam sad, ja sam ga tek upoznao, ali kažu da je, da je ma ne duplo, nego onako petostruko napredovo u odnosu na protekle dve godine. Ovaj. Daj nam neke insajderske informacije. Ovak inak sutra je borba, neće se ništa desiti. Koju taktiku je spremao? Pa nema tu neke specijalne taktike da nametne taj svoj stil. A nešto je sigurno rekao, će ići u stand-up, će ići rušit? Ne, Jakob se onako poprilično dobro snalazi u stand-upu, mislim da će to tako. A, sorry, ja sam mislio da pričamo za raketu. A, ne. Postićemo kad dođem do WC-a. Dobro. Fore, ovaj, ali nevjerovatno zato što si rekao svaku borbu, znači, prevede na svoju vodenicu, tako reći, i uvek je isti stil njegovih borbi, uvek ono ide da pritiska protivnika i svi podlegnu tom njegovom pritisku. I eto, da. Kako je skakao u competitionu, kako su mu bili teži protivnici, ništa se nije promenilo i protiv Pavela isto tako bilo. Da. Mada je Pavel bio dobar je bio, nije izgledao loše u prvoj rundi, ali jednostavno ovaj može udariti, stari moj, uspavati te ono može. U bilo kojem trenu meče. To je onak jedna karakteristika koju kad imaš, onak može ti izvući pa čak i 50% mečeva u karijeri. I Džukela je onako narodski rečeno, ovaj, ima taj naš ono, genetski voljni moment, mm-hmm. gde ide biti veći ono džukac od svog protivnika i tačno je to pokazao. Mislim, on je, baš smo pričali, kaže jebote, ustao mi je, kaže, ne znam sad, dva ili tri puta i mislio se, kaže jebote, umorit ću se, ma kaže, samo sam, kaže, onako prestao da razmišljam i rekao sad ću ti sad da ne lajem ovde po videu. Mm-hmm. Ovaj, ono naše, što bi rekli. To je pravi mentalitet, nema šta je. Da. Odlično. Pa to je najbitnije, nekako i vidi se iz njegovog stila borenja da je pas, ono što se kaže. Da. Nije ni u jednom momentu nema trunke onog momenta da misliš, evo ga, misli da odustane. Nema toga, to ne postoji. E, to je najbitnije. Pa mislim da je ovaj Pavel svakako bio dobra priprema, zato što je još duži, mnogo duži da. Od ovog Turkmenistanca, Jakšimuradova, a isto tako voli nekako da drži tu distancu i da kontrira. Ovaj, onako, vidi se, ima brze ruke, ima i te neke brze lekikove, šuteve generalno, ali mislim da će ga Jakob unutar dve runde nokautirati i završiti. Ja mislim da. Ja isto mislim da će ga nokautirati, jednostavno baš ovo što pričam, kad ti onak... Kad imaš pljucu, to je ono... Da, udara stvarno, stvarno tvrdo, onako, ovaj, izbija sve što imaš u glavi, ovaj, baš je onako kamen. Je li onako brz, recimo Stole udara jako jer je brz i eksplozivan? Da, onako... Ali Žgela udara jako jer onak je sirovina. Šta je od tog dvoje jako po tebi? Pa više, pa mislim, jako mi više podsjeća na Stoleta. Aha. Mislim, ono, definitivno mi više liči na Stolet. Mm-hmm. Ok. Pošteno. Ništa, svi smo rekli svoje prognoze, očekujemo i mislim i navijački, ali realno gledano dobija to Jakob Nedog, tako da nema šta. U prve dve runde, eto, to je moja prognoza, bit će neki nokaut. Idemo dalje sada, idemo na UFC 300, gde ćemo proći, pa, manje više sve, eto, pa, vi ćete isto reći šta vam je najinteresantnije. Ovo je tragedija, ne proći sve. Pa, realno gledano, zaista, ovaj, kako su gradili ovaj kart, to je bilo, znači, ili su sadašnji šampioni, ili su bivši, ili su
neki poznati kontenderi, ovaj, legende, eto, kao i što je, na primjer, Jim Miller, veteran Bobby Green, i tako dalje, i tako Jim dalje. Jim fucking Miller, hoće biti toga. Jim Miller, da. Ovaj, čovjek koji drži, on je druga borba, pričat ćemo o njemu, koji drži brojne rekorde i to one najbitnije za najviše nastupa, za najviše pobjeda, i tako dalje. Veče otvaraju, znači, na tom ranom prilimsu Davison Figueredo i Cody Garbrandt. Sad, Leko, pitao bih te, ne znam koliko pratiš te manje kategorije, često čujemo od Kaša. Pratim. To legenda, to me odmah mi se sviđa. To mi se sviđa, da. To je dobro. Mislim, nije sad da sam, ne znam kakav, sad da ću ti izvući, ne znam koje informacije o ljudima, kao recimo moj klubski kolega Dragutin Jegdić, koga, ako vas ikad išta bude zanimalo iz istorije UFC-a, slobodno ga, mislim, ne samo UFC-a, nego generalno svih mogućih borbi, njega pozoveš i on ti zna svakog na planeti koje mu je boje očiju i kose i s kim je kad radio, u koliko sati. Zovi ga odmah u emisiju. Da, ne pratim baš tako, ali kako se zove, on je, ovaj, pratim onako, može se reći da onako uopšteno sve znam. Sviđa mi se ovo kad si rekao. Moramo zvati Vanka. Šta se dešava sa Jegdićem, jel ima nešto u planu za meč? Ima objavljenje njegov, ovaj, njegova borba je objavljena, kako se zove, i on se isto bori u Novom Sadu, mislim da to ne bi niko smeo da propusti, taj čovjek, ja ne znam, ovaj, ljudi, ali mislim, svi smo mi onako veliki i kurpulentni u sali, ali taj čovjek jednostavno onako iskače iz od svih nas u tom sirovom gorštačkom onako snagom, maš ono, iskrivi šipku željeznu. Čekaj, koliko ti je bench? Ne radim, mislim. Dobro, pitam. Malo sam mota reći, ali ne dižem, ne radim tegove, ovaj, posle... Radiš specifiku, a? Pa da, imam trenera kojom bi ovog puta, ovim putem pozdravio, Nikolu Kulenovića, ovaj, momak iz Novog Sada koji je, ovaj, bio dobar džudista i onako, pošto sam bio dosta aktivan što se tiče borenja, nikad nisam imao vremena da napravim neku bazu, a hvala Bogu, eto, dao mi je Bog te neke, ovaj, adute i snage mi nekako nije falio. Naravno da može to da se nadogradi mnogo i to je svakako plan posle ove borbe, ako Bog zdravlja sve prođe kako treba, ali, ovaj, nismo imali vremena da pravimo... Na bazu, okej. Okay. Da. Kužim, jer to mora biti mrtvo, čučanj... Mora. Benđu, bazu. Nikad se nisam dotakao onako maksimuma. Ovaj, i ne, evo, mislim, sramota je malo reći, ali ne znam. Dobro, stvarno. Bit će. Maksimalna snaga mora biti. Pošteno. Ništa što se tiče ove prve borbe, ukratko, mislim, svi znate to, oba borca, ali veliki je favorit po kladionicama Figueredo, 1.30 je kvota na njega, 3.20 na Garbranta. Garbrandt, bivši šampion u bantam kategoriji, ali znamo ono šta se sve desilo sa njim, bio poznat kao eksplozivan borac, snažan udarač, i onda dolazi taj meč sa Dominikom Cruzom. I on u build-upu tog meča, ovaj, ga proziva, vidimo Garbranta kako gubi živce i stvarno ono svi smo pomislili kao, a ovo će Cruz, slomio ga mentalno, ovo će Cruz rešiti, i onda dolazi jedan performans koji je ono jedan od najboljih nastupa koji smo ikada videli, ono, u tim šampionskim borbama, da ovaj totalno ulazi u Matrix, u neki flow state. Baš sam skoro gledao pre neki dan tu borbu ponovo i ono, izgledalo je bukvalno kao da njegove pesnice imaju ono sistem za navođenje i pronalaze Cruzovu glavu, a sve što Cruz baci prosto ono prolazi pored njega, znači ono savršenstvo, prosto dominacije. I onda protiv TJ-a Dillashaw opet je emotivan, opet imaju neku prošlost on i njegov protivnik i bori se onako totalno van pameti, tako da kažem, da onako prima jedan udarac i ulazi u otvorenu razmenu i tako u oba meča popio te nokaute. Nakon toga dosta njegova karijera opala, prosto to nije više isti Cody Garbrandt, izgubio tu neku magiju koju ima u tom meču sa Cruzom. I onda vidimo sad posljednja dva meča da je malo počeo drugačije da se bori, da je oprezniji. Ima te dve pobjede za redom protiv Trevina Jonesa i protiv Kelehera. Odlična pobjeda, odličan nokaut, ali delo je kao da nije toliko više emotivan. Opet, to su protivnici koji su manje kvaliteta, ali delo je kao malo da je obazriviji, tako reći. Tako da ulazi ovaj meč sa Figueredom koji se odlično predstavi u bantam kategoriji. Dobio je Roba Fonta koji je, ne znam, ono, top 6, top 7 boraca u toj kategoriji. To je onako čisto dobio odlukom, pokazuje rvanje, pokazuje stand-up. Čovjek koji je, ono, dominirao, da nije bilo Brandona Morena, dominirao bi je, ovaj, dugo
tom flyweight kategorijom, a sa njim je imao one brojne ratove kao što znate i ulazi zasluženo kao favorit u ovaj meč, nema šta. Teško je kladiti se, tako reći, protiv njega. Sad ne znam, eto, Jovane, pitao bih i tebe, ono, mislim, ti nisi doživeo nokaut nikada u zvaničnom meču i sve to, ali opet kao kakav je to mentalitet kada, eto, kao Cody Garbrandt doživiš, ne znam, 3-4 teška nokauta, šta ti je u glavi, moraš definitivno da menjaš strategiju, to je on radio. Hvala Bogu da nisam, nisam imao ta iskustva, i ovaj, ali mislim, ono, mislim, slušajući priče, gledajući, prateći, ovaj, mislim, generalno, kad prođe tako tih par, mislim, brada nikad ne može više biti ista, i ona samo mislim, samo ide na gore, tako da, ne znam, ovaj, ja iskreno mislim da će Figueiredo to da pobedi, i ne bi sad dublje nešto ulazio u analizu, stvarno ne znam šta da očekujem od tih malih ljudi, onako, baš su zanimljivi, ovaj, kako se zove, volim to da gledam, ali teško ih je, stvarno ih je teško izanalizirati i predvideti šta će se desi, ovaj, i nikad ne znaš šta možeš da očekuješ, tako da, ono, mislim da će biti zanimljivo, ali mislim da će Figueiredo da pobedi. Ja sam zadnju borbu prognozirao pobjedu Figueiredo protiv Fonta, tako je. Baš sam, mislim da mi je to bila jedna od najboljih analiza općenito, gdje sam ono i predvidio na koji način i kako i šta. Ja ovdje, ljudi, ne bi baš sad bio tako siguran u pobjedu Figueiredo. Ljudi, vrlo jednostavno je to zasvatiti. Pa može biti da će nešto Figueiredo fulat, a Garbrandt ako ga pogodi, bit će tu svega. Garbrandt bez obzira na tu bradu koja je već potrošena i što je sav izrazbijan, ali i dalje može udariti. I dalje on kad pobjedi nekakvim dobrim nokautom, ono, ne znam, ja ovdje sada igram kladionicu. Nikad ne bi ono stavio Figueiredo 1.30, to je mrtvi zicer, rađe bi za manji ulog, ispričavam se, odigrao na Garbrandtu, i nije to baš nemoguće da ga on skine. Ne znam, šta ti misliš? Ne, interesantna analiza, samo bih poručio Fešu da ovo nije fudbalski podcast, tako da beži s četa. Ne zanima nas Liverpool i Atalanta, ali uglavnom... Zato nije ni radio, jer je tekma. Da. Daj, Liverpool igra, to je to. U principu, nije loša analiza, meni se to dopada zato što, baš zato što sam rekao za Garbrandta da je malo kao sad novi način borenja uzeo, da je nešto preznije jer mora, jel te, eto, doživio nekoliko tih loših iskustava, dok Figueiredo, onako, videli smo u njegovim borbama da ume dosta da se razmaše i da bude onako... da sve baca sa 100%, i može Garbrandt da nekako umrtvi tu borbu, da čak učini dosadnom u nekim momentima, da pokuša i on neko rušenje. Figueiredo je mnogo dobar skrembler, mislim da ima čak i crni pojas u brazilskoj jiu-jitsu, to je prilično sam siguran, i videli smo protiv Morena kako dobro skrembluje, ali ovaj, definitivno postoje ti neki momenti gde bi Garbrandt mogao da se ukuca u njega i da malo uspori meč, da klinča, da recimo direktima pogađa, da izlazi, da izbegava te neke otvorene razmene koje Figueiredo obožava, i tu će ga definitivno ugasiti ako uđe u takvu neku razmenu. Tako da, teško je ići protiv Figueiredo, zašto znamo i u kakvoj je formi, i znamo kakav je Garbrandt posle tih nokauta, da više nije to verovatno taj isti borac. Tako da ja bi isto išao na Figueiredo, ali nisam siguran da će biti nokaut, možda bude i odluka za njega. Možda se Garbrandt bude onako borio, da kaže, malo i bojažljivo i oprezno, ali mislim da je zasluženo favorit Figueiredo. Pa je, da. Ali... Znači, njih dvojci su i trebali da se bore ovaj, u novembru 2020. godine, međutim, u flyweight kategoriji, tad je baš Figueiredo bio šampion. Međutim, Garbrandt je pocepao biceps tada, nažalost, eto, nisu se borili. Zamislite tada, eto, da su se borili u flyweight kategoriji, pa da je Garbrandt eventualno pobedio, kako bi mu... danas život i karijera bili drugačiji, mislim, bio bi šampion u dve kategorije, i to je, ali eto, povrede MMA sport, to su neke stvari normalne, jel te, ali prave veliku razliku. Nego, htio sam da pitam Leku, jel sparinguješ, jel radiš onako sa tim manjim momcima isto nekad, i to, kako ti iskustvo? Pa, mislim, onako, ovaj, lagan sam što se tiče tih sparinga i to, onaj, znaš šta, znam da napravim razliku kad mi kažeš radi sa
sa 50 sa 51% znam da napravim tu razliku, ali mislim sve manje. Imam Burazera koji sada puni uskoro 18 godina i Bože zdravlje uskoro će biti uskoro u nekom narednom periodu ćete i njega gledati i s njim onako prosto volim za što bi se reklo za dušu, volim s njim uvijek da se onako malo pobijem. Ali generalno je, bravo. Pa ne, mislim, tako smo i odrasli, onako ja i on, jedan uz drugog, jednostavno to ceo život radimo i zajedno smo u tome i to volimo, tako da s njim eventualno i volim, kažem, s njim jedino tih manjih ljudi, ali nemamo potrebe jer, evo, trenutno u familiju imamo ekipu, ja mislim da ekipu sa toliko teškaša ima još jedino onaj Aspinall Gym i mislim, kako, ne znam sad kako se zove gym tačno. Pa dobro, to je da. Akademija njegovog čovjeka. Tako da, to i u onome MMA Factory u Parizu, ja mislim da ima isto nešto, par teškaša, ali kod nas evo imamo jedno 6-7 baš dobrih, onako pravih, prirodnih teškaša. Mislim, ljudi sa dobrim nivom, generalno, tako da nemam potrebu da nešto sad specijalno izmišljam i sparingujem sa nekim manjima. Odlično, znači nemaš potrebu izživljavati se na slabim od sebe. Ne, baš nikad. nema ega, stvarno, onako za sebe smatram da sam baš dobar sparing partner, jer napričamo trening da umremo, nema ega, nema sujete, zna se kad se mora ići do, mislim, uslovno rečeno, do krvi i ići se jako, a zna se šta znači kad se napravi ta razlika između ono, lupiću, radiš sad 70%, kad ti trener kaže radiš 73%, znaš da napraviš u ta 3% razliku, to je, mislim, to je jako bitno i za tebe i za tim i za zdravlje, mislim, kluba, tako da mislim da imam to i da, kako se zove, onako da sam dobar sparing partner. Super. Pravi mentalitet, odlično. Ništa, to je to što se tiče te prve borbe, eto, Hambi naginje možda ka Garbrandtu. Ja ću igrati na Garbrandta. Ćemo, da kažemo, eto, Figueredo nam je favorit, pa eto, vidjet ćemo ko će biti u pravu na kraju. Druga borba u lakoj kategoriji, dva ono prava veterana, Bobby Green protiv Jima Millera, i tu je blagi favorit Bobby Green prema kladionicama. Jima Millera definitivno ono mogu osloviti legendom, sad Bobbya Greena možda i ne baš ono prava legenda, ali veteran, zaista tu je dugo, ima neke odlične pobede. Kada gledamo i njihov rezime, stvarno Bobby Green isto ima sjajne neke pobede, eto, skoro, znači bukvalno pre dva meča kada je Granta Dosona pobedio za svega 30 sekundi, to mu je možda i najbolja pobeda u karijeri. Nevjerojatno, da. On je sada, da kažemo, na zalasku, odnosno u tom kasnijem delu svoje karijere. To nismo baš očekivali, Dosun je bio u sjajnoj toj seriji i Smagulova izdominirao u parteru, ali eto, Čekaj, to posebno ti nisi očekivao, sjećam se. Iskreno, to smo ti ja radili. Da. Da, ja i ti smo radili i si rekao, ovo je mrtvi zicer na Dosun. Da, to je ono čujno kad je Hambi rekao, kaže, posle Strickland i Adesanje nikad više neću reći nema šanse. Nikad. Nego ću reći minimalno ima šanse. Minimalno, da, ne. To je to. Bura, Strickland, Adesanja, to je bolesno. Nema šta, ono, stvarno sjajna pobjeda za Greena, gde ono, Grand Dawson kao klasičan grappler čekuje taj level change, ulazi u borbu strpljivo, pažljivo, čeka svoj trenutak da se spusti i Bobby Green ga samo presreće, ono, zatvara tu distancu, 1-2 tras i to je bio kraj, bukvalno, tog meča. Međutim, u sljedećem meču nailazi na Jalina Turnera, koji je onako pravi top 15 borac u svojoj kategoriji na obodu. To je ubojica. I da, jako da. Nezgodan lik koji može svakoga da završi i da pobedi. Brutalan nokaut, ono, mnogi ljudi su pričali da je sudija pustio predugo, da je tu više udaraca bilo i meni se činilo da onako par udaraca bespotrebno prošlo, da je već bio u autu Bobby Green, ali zaista ima neke dobre pobjede, eto, u posljednjem mečima protiv Tonija Fergusona, protiv Jareda Gordona je doduše bio onaj no contest, zašto je bio sudar glavama, ali u tom meču izgledao dobro, protiv druga dobro je izgubio, ali dobro su se borili, Alaja Quinta isto dobra pobjeda za njega, ali s druge strane ima Jima Millera koji, eto, ima 40 godina već i čovjek koji drži rekorde za najviše mečeva u UFC-u, za najviše pobjeda, drugi najviše finiša, drugi najviše submissiona, peti po provedenom vremenu u kavezu, zaista ono prava legenda i čovjek koji gura i dalje, ovo ima te dve pobjede za redom.
Doduše, kad pogledamo protivnike Jesse Butler i Gabriel Benitez, u istinu to su dosta loši protivnici nego ovi od Bobija Grina u posljednjim mečevima. Znamo šta Jim Miller uglavnom traži, on jeste kompletan borac kroz godine i napredovao i taj boks izgleda sve bolje, zaista te ruke izgledaju odlično, ali on je onako po vokaciji prvenstveno grappler i tražit će ovde da sruši Bobija Grina. Međutim, Green onako ima dobro odbrano od rušenja za ovakve neke nivoe boraca, Mahačev je nešto drugo, Mahačev je došao, srušio ga, spakovao ga i to je neka druga dimenzija, ali mislim da će ovde imati dovoljno za Jima Millera i da je zasluženo favorit, iako bih ja volao da Miller pobedi. E, ovo je dobro, ko je napisao? Miller vrši štrušek na FNC-u. baš dobar komentar. Ima dobri komentara, rekao, neću da prekidam kad se priča, ali bilo je... On pari su ti se... Slušaj, ovom pari su ti se uvijek povrijedio osjećaj kad ja jedem u emisiji. I ona generacija, ona je ždereš već sad vremena. Znaš, ono, ima nas tu koji ono, ide nam na nerve mljackanje i grickanje. Znaš, ono, povrijediš mu osjećaje i ono, on sad neće moći spavati 2 sata, morat će zvat ono, psihijatra da ga malo tješi ili dečka, ne znam koga. Ono. Pa daj se opusti, brate mili. Ajde, sve lagano. Ajmo dalje. Nisi rekao, Hambi... Ko? Miller i Bobby Green. Da. Idealan scenario. Ako su oba dvojica u idealnom scenariju, Bobby Green bi ga trebao nadboksat ono, jer ne vjerujem da će ga rušiti samo tako. Nema meni Miller sad, ne znam, ako Miller uspije dobiti rušenje, onda se slažem sa Miljanom da bi moglo otići na bodove. Ali, ovo je jedna dobra stvar koju Miljan tu napisao. Popio je dobar nokaut zadnji meč Bobby Green. To su inače likovi koji ne bi ono trebali sada nešto reagirati na to pretjerano, ali nije isto, Miller dolazi iz 2 pobjede, ovaj dolazi iz teškog poraza. I taj aspekt treba uzeti ipak u obzir. Treba uzeti ipak u obzir. Jako teška borba. Ja idem da će Miller srušiti Bobby Greena, da će ga zdominirati greperski, čak mislim da će ga završiti, ali ajde, ostavit ću na decision Millera. Ti, Oco, šta kažeš? Pa baš isto mislim, da će biti decision za Millera, ali na taj neki scenariju. Mislim da će se Bobby Green onako malo uživaće u šou, vidi se da mu prija ovih zadnjih par mečeva, baš sam onako baš je uživao u kavezu, mislim, uživao, onako, izdivljavao se malo mislim da bi ga tu Miller mogao smiriti. Mislim, sad zavisi da li će oni ući, obojica su, mislim, možemo da očekujemo neko, ono, neki završetak karijere svakako, i, mislim, i od jednog i od drugog, ja mislim. Mm-hmm. Green je isto nešto pričao kako u suštini nije nešto, ne planira neki run, mislim, nema te ambicije, bori se jer uživa i kako se zove, moguće je da će ih poneti onaj taj ulični fazon, aj kao da damo publici šta želi da se rokaju. U tom slučaju vidim Greena kao favorita, ali ukoliko Miller bude radio ono disciplinovano i išao da pobedi, a ne da se ono da se za, mislim, ne mogu da kažem zajebava, nego da ono, ako bude išao ziceraški, mislim da će odneti decision. Ko Petrak po Nexa Rundijak, ide ziceraški, vodi, čime krenu lupat kontra favorita, evo ga, zadnji je tamo. Šali se, ali slažem se. Ali ima stvarno istinu u tome što si rekao, to smo baš i na inkubatoru kad smo bili pričali da zapravo ne treba izmišljati toplu vodu. Kad vidiš da neko favorit, realno sa razlogom je favoriti, u 95% slučajeva taj favorit pobedi. Pa gledaj sad ovo ti je jedina prava istina, ovo što grupa nas sad pobjeđuje. Znači, skupi se broj od 50 ljudi koje, znači, najveći broj glasova, taj, kužiš, i taj najčešće i bude. To je nevjerojatno. Pa to ti isto kao favorit, jer ga je većina ljudi favoriziralo i to ti je to. Znači, jedino sam ja bolestan u mozak, pa onda kad vidim 2.50, odmah 2.50. A dobro, ti voliš te adrenalin. Da. Taj adrenalin me košta jedno 200.000 €. Nije to. Nadam se da nije. Ajmo dalje.
Dobro, ja ću ići na Bobija Grina, iako sam rekao da bih voleo Jim Miller da pobedi, nekako, ajde idemo onako objektivno, analitičarski, mislim da je dovoljno dobar da zadrži borbu na nogama, da je bolji, duži, brži i nekako ima tu finesu više u stand-upu od Jima Millera, mislim da će odlukom pobediti, možda čak i bude neki kasni tehnički nokaut, ali mislim da će isto otići na bodove to i da će Grin pobediti. Znači, ovdje smo se svi složili da je mrtvi zicer da ide preko rundu i pol. Znači, sigurno, ekipa, trpajte ono, od bake uzmite zlato, založite, ali vratite pare, nemojte biti jazavci, ono. To je to. Treća borba je jedna ženska borba, to ćemo onako brzo preletiti. Daj to brzo, daš to preletiti, majke. Da. Još je baš nekakva nespecifična borba za komentirati, ali majke mi. Pa jeste, nema šta, zato što u ovom meču nekako sve zavisi kako će se Jessica Andrade pojaviti, Andraž, kako je već zovu. Marina Rodriguez, Brazilka, njena sunarodnica, imaju tačno te neke zajedničke protivnice i onda vidi se razlika, recimo Mackenzie Dern, koju je pobedila duše i Marina Rodriguez, ali nekako dosta lakše čini se Andraž, koja je imala mnogo više iskustva, bivša šampionka. Njena tri poraza za redom su bila, znači, od tih borkinja koje su u samom vrhu, koje pretenduju za pojas, znači Tatjana Suarez, Erin Blanchfield, tako neke borkinje koje su zaista najozbiljnije u tim kategorijama, što flyweight, što strawweight, ovo će biti u strawweightu, dok Marina Rodriguez, ono, realno ima taj jedan put ka pobedi, a to je da radi stand-up, da koristi svoj footwork, da koristi tu svoju dužinu, bude s polja i poentira odatle, dok nekako mi se čini da Andraž ima više situacija u kojima može da pobedi i da ima prednost u tom meču. Samo šta je njoj u glavi, to niko ne zna, ono, većina ljudi je videla on njen odvratni OnlyFans, tako da ne znam što je njoj u glavi. Jo, kao ono, ko neki mali cigo onako da se slika u kadi, ono je brutalno. Ono. Jezivo. Ako ti neko želi ubiti volju za ženama, odite na OnlyFans. Od Jessica Andraž. Da, nema šta, ona je blagi favorit u ovom meču, a ako se pojavi kao ono Jessica Andraž. Da, mislim, baš koja je kvota? Pa bliske su kvote, 1.75 je na Andraž, na ovu 1.90, ali onako, podsjećam, opet gubila je u posljednjim tim mečima od dosta dobrih borkinja koje su bolje od ove Marine Rodriguez i mislim da će ipak pobediti Andraž da ima prednost u ovom meču. Zake, Leka, šta ti misliš, brate, o ženskom meču? Ma ja idem na Marinu Rodriguez. Pa meni ona bolja borkinja, samo što je štekalo za njih. Ja se ono, ispraviću za malo, sve pratim osim žena, to mi je baš onako, baš ne mogu da gledam. Ma to bubni samo, ko živ, ko mrtav. Nije mi zanimljivo, i ne pratim to stvarno. Jedino, mislim, čast izuzecima, ima par nekih tako borkinja koje ono, daju taj neki muški performans, ali mislim, ono, Baš ne mogu to da gledam. Nisam ljubitelj, eto, ni ne znam ko se bori od žena na kardu, sem one dve, ni ne znam da izgovorim ime u kom mainu što se bori. Aha, Wei Zhang. Da, Wei Zhang i Yan Zhaonan, koja je pobedila Jessica Andraž, baš sam, ono, kao, nisam mogao da se setim koja je ta borkinja bila koja je u tom nizu od tri poraza bila za Andraži, to je Yan Zhaonan, bila nokaut koji dosta podsjeća, recimo, Miočić kada je nokautirao Verduma, znači, Andraž se razmahala, ide napred ka njoj, ne gleda šta baca i ovo je samo onako iz kontre je poklopio, ovo je bukvalno naletela na njenu pesnicu, tako da jako loš performans i samo zbog toga verujem, ono, da su ovakve kvote i tako zbog nekih njenih loših performansa u prošlosti, jer je imala jako dobre, tako da munjevito prelazimo na sljedeću borbu. To je Jalin Turner protiv Hinata Moikana u lakoj kategoriji, baš smo Turnera malo prepominjali, znači dolazi iz tog brutalnog nokauta protiv Bobija Grina. Borac koji je jedan od najdužih definitivno u ovoj kategoriji, onako jedan od najvećih frejmom, 196 cm raspon ruku za laku kategoriju, retko se viđa. Jednom je promašio samo vagu, ali nekoliko puta radio i taj catch weight, dogovarao sa protivnicima, pa bit će zanimljivo. Meni nekako deluje, on ima 28 godina, znači dalje je mlad, verovatno će još da dobije malo na kilaži, malo na snazi generalno, na gabaritima. Tako da samo čekam kada će on otići u welter. Moikanu mu je protivnik, Moikanu se nije borio više godinu dana do meča sa Doberom. Pojavio se, eto, skoro sad pre par meseci, borio se sa Doberom i imao je onako problema. Videlo se u stand-upu da je malo bio možda rđav, da dugo nije osjetio kavez.
dobar i jako opasan u stand-upu, pa je to bilo izeznuto za njega na samom početku, ali uspio da pronađe ta neka rušenja, taj clinch, uzimao leđa, imao taj body lock i stvarno Mojkano ako uzme leđa, to je veliki problem, ono neće se skinuti iz tih pozicija. Imao je dobru kontrolu i nekako je ukrao pobedu u tom meču, to je jako bilo dobro za njega i njegovu karijeru, jer ima 34 godine već. Ovo je, da kažemo sad, neka posljednja šansa za njega da on uđe u taj u tu sliku za titulu i celu priču, ne znam, sa top 5 borcima i mora da pobedi Turner u ovom meču. Turner jako dobar u grapplingu, jako dobro skrembla, videli smo znači, taj meč sa Gamrotom koji je izgubio podeljenom odlukom sudija, jeste Gamrot ga je rušio više puta i sve to kontrolisao ga, ali jako je opasan. Ima izuzetno dobre završnice, 14 pobjeda, svih 14 protivnika je tu završio, 10 nokautom, 4 submissionom, gledali smo ga i protiv Medića, eto kako je kada uđe u tu svoju mašinu, kada stavi protivnika u mašinu, ne pušta, jako dobar taj killer instinkt ima. Da, evo, složio bi se sa ovim komentarom Tarantula Keo prva runda. I ja isto. Gamrot po meni mnogo, mnogo kvalitetniji borac od Mojkana, a to vidiš kako je odradio borbu s njim, to je baš bila ona dobra borba. Kako se zove, baš mislim da će Tarantula da ga pregazi. Izvini sad što sam te prekinuo, nisam mogao da ono ne prokomentarišem komentar. To ti je naš Son Vita novinar Miljan Miljanović. Sve je bolji i bolji. Samo još se ne da u emisiju. Dobar mali. To mu nećemo tek dugo tolerirati, tako da Miljane, peti mjesec ti je krajna granica kad se moraš pojaviti. Ne, dečko je fenomenalan, ono ima MMA u malom prstu. Da, ljudi, meni je ovo najveći zicer Nikola dana. Ima za pobedu Tarantula. Meni je ovo zicer dana. Znači, ubiće ga. Ubiće ga ovaj Turner. Znači, ubiće ga od batina ko kravu. Ne vjerujem da će ga rušiti Mojkano. Ne vjerujem da će mu uzeti leđa. Jednostavno, meni ovaj Jalen Turner, dobro mu je, najjači nadimak ima. Tarantula ima. Da. Brate mili, ja bi mu dao hobotnica, ono, ne znam. Znaš, onaj crtić hobotnica kad ide po dnu mora. Tak je dugačak, brate mili, ono, čovjek pljuska one kikove, stojka brutalno, onako, on je čvrst. Pa, ne znam. Meni sve što baci je konkretno, onako, nalazi metu. Meni on super, ja ga pratim od kad je, ono, potpisao, meni on baš, ono, baš mi je vrh. Bio mi interesantan zato što je to tako visoko, kako se zove, i dugačak, i on sam ga pratio. I onda, baš kažem, borio se sa Urošem Medićem i ono nisam mogao da verujem. Jer, mislim, imam neke zajedničke prijatelje sa Medićem i znam da je onako, i u tom momentu, mislim, da znam koliko je Medić kvalitetan ovako kao borac i koliko je dobro, nisam mogao da verujem da ga onako, mislim, ono, prešamarao, što bi se reklo. Pa da, baš ga je ispreskakao. U tom momentu je pokazao baš onako klasu i nivo i baš me oduševio i protiv Gamrota to i baš onako pokazao, mislim, Gamrot s tim njegovim rvanjem, ono bolesni ulasti, timing. Da, mislim, to je čovjek samo odjednom ti je u nogama, mislim u kukovima, ne u nogama. I super je to iznao Taranto. Mislim, ono, baš dobro. Da, deluje u ovoj lakoj kategoriji da definitivno, mislim, ima definitivno više iskustva Turner i sa boljim borcima u ovoj kategoriji se borio. Jeste Mojkano bio dole u featherweightu i sa Aldom se borio i ne znam, sa Ortegom, tako nekim borcima. Ima iskustva definitivno, ali ovo je druga kategorija. Recimo, Dosanju se izgubio i to bio izdominiran, do duše upao na short notice, to treba napomenuti. Nemojte se iznenaditi ako u ovoj borbi onako bude prljava borba, onako scrap pravi bude dog fighti. Tu Mojkano može naći neke svoje šanse, pogotovo zato što je dobar grappler i zato što videli smo u prošlosti, recimo protiv Fravole isto, do duše, ajde, taj je Turner bio mlad borac, bio je rušen, bio je onako u tim nekim pozicijama da se i teško dizao, ali napredovo je on dosta i ja bi mu isto dao ovde ulogu blagog favorita, jer ima više alatke, da kažem, za pobedu, u stand-upu mi je nekako oštri, konkretniji, baš ovo što je Leka rekao, nekako baca sve sa tim ubilačkim instinktom da povredi protivnika, jako je precizan i ono, Bad intentions, da, cerebral, što se kaže, onako baš pogađa metu precizno, tako da ja ću mu dati prednost u ovom meču. To je to što se tiče ovog ranog preliminarnog karta. Ja ću samo da ti izvinim na sekundu, što prekijam, ja moram samo na dve minute da se odavimo telefona. Slobodno. Znači, cupkam ovde u mestu,
samo opušteno. Vode isključi, puno isključi zvuk ili možeš ti čak se isključiti iz prenosa. Ne možeš, pa ću... da, samo zvuk. Ma evo, samo sekundu, evo, bukvalno mi treba sekundu izvinjati. To je to. Mm. Ove, ništa, ajmo dalje, Niđo. Ovaj rani preliminarni kart, to smo sve prošli. Borba koja otvara ovaj preliminari jeste Sodiki Usuf protiv Diego Lopeša. To će biti jako interesantna borba u featherweightu, gde Sodiki je znači 13. rangirani trenutno u featherweightu, dok Diego Lopeš traži ulaz upravo u top 15. Biće interesantna borba zato što obojica onako dosta akcije donose. Videli smo u posljednjem meču Sodika i Usufa protiv Barboze u oktobru mesecu prošle godine, pravi rat, fight of the night, ono, mrtva šora, bukvalno, od borbe. Protiv Arnolda Allena pre nekoliko godina, koji je ono top borac, jedan od najboljih u ovoj kategoriji, isto jako, jako bliska borba, pravi skrep i videli smo tu i kada je bio rušen da se brzo dizao, videli smo i tu odbranu, rušenje njegovog grappling, kako je čvrst generalno kao borac u svim segmentima, dok Diego Lopeš, zašto sam pomenuo ovaj segment, zašto Lopeš je nevjerojatan grappler, znači crni pojas u brazilskoj jiu-jitsu i trener u tom Lobo džimu, gde trenira i Alexa Grasso, koja je šampionka u flyweight kategoriji, tačno se vidi da je dosta poradio na toj jiu-jitsu sa njom i da ono vidi se da ima sjajnog trenera Alexa Grasso, a to je Diego Lopeš, i nekako svi iz tog džima koji su najbolji, koji se izdvajaju, imaju taj vrlo dobar boks i vrlo dobar parter, znači taj ground game, imaju, jako su spretni, jako dobro skrembluju, nikada ne ostaju u istoj poziciji, opasni su iz ono svih segmenata u parteru. Diego Lopeš, kada god se našu u bilo kojoj poziciji protiv Evlojeva, on je pakovao nešto, znači spakuje mu armbar, triangle, znači on uzima mu je leđa, pogodio ga čak i u stand-upu jednim levim krošeom u jednom trenutku i uzdrimo ga, tako da hodajuća opasnost prosto. Eto, u posljednjem meču Tom je pobedio Peta Sabatinija i to nokautom u prvoj rundi, vrlo brzo, onako baš je pokazao eksplozivno. Jo, to sam ja na Sabatinija igrao, budala. E, sećam se, da. To je bio jedan od parova ekstra runde, vrate. E, tu si. Da, ovaj, Lopeš prosto tempo ono u svim segmentima borbe opasan. Baš da vidim koeficijente. Ide na finiše, na završnice. Blag je favorit u ovom meču, čini mi se da, 1.70, a 2 je na Jusufa. Jusuf se bori u oktobru, ali pre toga nije bio nešto aktivan, do duše ima eto meči sa Allenom, ima meči sa Barbozom. Zaista se borio sa ono kvalitetnim borcima u ovoj kategoriji, ovaj, dok eto Lopeš ima to iskustvo sa Evlojevim, nakon toga kad je izgubio odlukom, dobar meč je pružio, Gavina Takera je ono pregazio u prvoj rundi, onda kao što se rekao sa Sabatinijem, ne znam šta vi mislite, ko je vama favorit ovdje, Lopeš ili Jusuf? Ovo je, ali ja bi na Lopeza išao. Mislim, meni je frajer dobar i ja mislim da će on, pa čak bi se usudio reći da će ga izgrepla, čak i submitati ovog Sudoka. Mislim, glej, Sadika, dobar mi je, mislim, meni su to generalno, znaš kak ti ja to gledam na njih borce, niti su najbolji u nečemu, niti najlošiji, oba dva borca, dobro, je crni pojas, ali kad uspoređujemo njih dvojicu, nije sad taj Lopez toliko bolji grepler, koliko ovaj zna obraniti rušenje, znači neće njemu baš biti lako njega rušiti, kuškaj ti hoću reći. Znači, da. Naravno da je Lopez najbolji u džiu-džici za nekakvog tamo, brate mili, dobro, kako smo tretirati, dobro, kaj je Markoci, kaj je bilo sa Valker Brzeski, sad ćeš nam neku foru izbaciti, ajde, da čujemo. A ne, baš je Leka i rekao da je gledao Vokera i Brzeskog sa prošlog karda, pošto su teškaši, pa možda dečko hoće da čuje komentar. A to? Da, to je Leka, tvoj neki drugar, sigurno. Ti si mu rekao da postavi ovo pitanje, brate. Ne, šta, ne smijem da diram puno ovaj telefon, tako da kontam da ću isključiti ovo, a ne bi volio da se to baš desi. Ovaj, tako da ništa ne diram, nije moj majke. Ja se slažem sa Miljanom i s ovim jednim momkom. Ja idem na Lopez za submission, ali u trećoj rundi ću ići. Mislim da će biti sranja, mislim čak da će izgubiti prvu rundu, ali ne vjerujem da će ovo izdržati. Neko vjerujem da će to baš u trećoj rundi se ove malo izmoriti ovako i onako i da ovaj, bit će to teška borba, bit će tu kreša, bit će svega. Znači, hoće biti fakat uzbudljiva, dobra borba. Znam ja, pitajte. Pusti Kambi chat, ajde, ovaj, nastavit ćemo. Tako da idem na Lopeza sa Mišem. Ah, kako se volim leći. To su parovi koji se preskaču. Oni teški parovi. Mislim, nisam neko ko se kladi, ali to znam da se ti teški preskaču.
Da, ovo uopće ne igraš, ovo ne diraš ni pod razno. Ovo ne stavljaš ni one loto listiće za 1 euro. Je. Šta ti da, Nikola kažeš? Da kažu neki ljudi, eto i Hambi kaže submission, ali recimo nikad nije izgubio submissionom sa Odikiju Suf. To volim čut, to mi je najdraži. Dobra stvar koju je Hambi rekao jeste ta rušenja. Znači, ok, on ima prednost u parteru, spretniji je bolji grappler, crnije pojas i trener je tamo u tom lobo džimu, trenira neke borce svjetske klase. Ali poenta je dovesti tu borbu partere. Sad, Jusuf je borio se sa Alenom, koji ga je rušio u dva navrata. Alen koji je kompletan borac u svim segmentima, nije po vokaciji rvač, ali ima dobro rvanje. Ali Jusuf se odmah dizao, odmah pakao giljotinu, jako čvrsto izgledao, jako fizički snažno, baš i brzo ustaje u tim mečima. I nisam vidio ni jedan meč u njegovoj karijeri do sada da je neko uspeo ono da ga svede u parter i da ga dominira. Tako da to će biti ključno. Da li ovo ima dovoljno dobro rvanje i tajming na tim rušenjima da svede borbu parter, jer ako budu dole, e, onda je već to Lopešo... Ja, jako je teško na tom nivou plasirati bilo kakve završnice, mislim, ovaj, pogotovo kao što si rekao, kad neko tako tvrdo ustaje, tvrdo, mislim, onako defanzivno rva, jako je to teško. To, recimo, to je dobar primjer, Kamaru Usman, znaš ono protiv Čimajeva, kad se stiso i ono Čimajev koji ne može da mu zavuče ruku nikako, ono, prosto kad je neko čvrste, Jusuf isti taj, obojci su nigerici. Da. Tu od završnica eventualno neki RNC u smislu da ga slači u žicu i ovaj pokušava da ustaje i u tom nekom momentu da kači jednu kuku i traži neki ono polu RNC, to vidim kao jedine neke ono varijante završnice u tom meču, ostalo baš teško. Samo da odgovorim ovom Mrkociju koji je slavo dobito rekao, pa jeste vidli šta se desilo na meču Volkara i Brzenskog. Meč je završio, kladionica je dalje ostavila 2.75. Pa frende moj, ti si tak zelen, zelen si ko livada. Pa da, frende, pa ti znaš šta je PSK napravio prošle godine? PSK je zamijenio početnu, znači main card je stavio ko prelim se je stavio ko main card. Normalno prelim si završe, svi prelim si u ponudi. I normalno mi zagrizli ko krokodil, brate mili. Ko krokodili ne pušte, ono, natrpali sve živo i neživo. Ono, zovi sve kamatare, ono, budi ih u 2 ujutro, ovo, ono. I normalno, drugi dan su ti samo oni rekli koeficijent 0, bila je naša greška. Pa ne breš ti njih zajevat, rođo moj. Tako da, drago mi je da si ovak, ono, baš si onak, ono, impulzivan i strastan kladioničar. Javi mi se u inbox. Proći ćemo dalje ove u sitnice. Ispričavam se, mora sam odgovoriti o ovom. Jedan kladioničarski kurs. Da. Kraći, da. Idemo pa dalje. Da, ovaj, iskreno, baš iz tog razloga mislim da će ova borba većinski biti u stand-upu. Da će baš biti ono prava tuča, puna akcije, ali nekako ću ja dati prenos Lopešu, zato što onako kad gledam dva borca, ko mi je nekako aktivniji u poslije vreme i ko mi ima taj veći momentum, na njega ću ići. I nekako Lopeš baš dobro izgleda, da. Ono, pronalazi sebe u karijeri, nekako se baš i posvetio sada individualno, da kažem, svojoj karijeri, odlično izgleda. Jusuf je imao taj rat pravi sa Barbozom i primio i neku štetu, mada i dao štetu. Već je on tu neko vreme svežije mi deluje Lopeš, pa ću mu dati blagu prednost. Eto, idem na njegovu pobedu odlukom ili možda čak i neki TKO kasnije, vidjet ćemo, ali bit će jako dobra borba. Dobra. Ovaj, sljedeća borba je isto u ženskoj kategoriji, Leka će zaspati sad dok ovo pričamo, izdrži Leka. Ovaj, ali ukratko, uglavnom Holly Holm protiv debitankinje Kayle Harrison. I Leka, možeš odmoriti malo, uzmi sandvič, grickaj, chipi chips, ovdje ću se zadržati sad ono na brutalnom kračkanju ove. E, da, ovaj Hambi, ja ovdje imam ono diametralno suprotno mišljenje, jer ja sam fan Kayle Harrison, onako gotivim je i stvarno ovaj, želim i pobedu u ovom meču. Ovaj, volio bi, eto, eventualno pobedno bi možda unela malo i svežine u ovu bantam kategoriju koja doslovno umire. Sad vidit ćemo kako će ona iskinuti to, kako će to izgledati za sada. Što sam video slike na društvenim mrežama, izgleda fenomenalno. Znači, taj weight cutting u MMA-u je zaista napredovo. Znači, taj naučni pristup skidanju kila, ranije se to skidalo, pa ono, znaš i ti Hambi sam. Kako je to izgledalo danas, postoje ljudi koji se ono isključivo time bave praktično i koji su u timu boraca, tako da ona se borila u lakoj kategoriji zapravo u PFL-u i tu je bila šampionka 2 sezone i radila je jednu borbu catchweight 150 pounds, što je, ne znam, otprilike oko 67 kg recimo, sad će se boriti u toj kategoriji 61.2,
tako da dosta... Igore, sve u redu, oprosti, oprosti Nikola, sve u redu, sve ti oprošteno. Ajmo dalje. U principu dolazi kao ono borkinja sa jednom od najjačih podloga koje smo ikada videli, znači dva puta olimpijsko zlato u judu i u MMA-u isto 16-1 skori i dva puta prvakinja u tim sezonama PFL-a. Jedini poraz od Larise Pačeko, koja je pobedila pre toga dva puta, ali onda Pačeko pokazala da je napravila napredak, mnogo bolje branila ta rušenja, u stand-upu pogađala i zasluženo odnela pobedu u tom meču. Sa druge strane, njena protivnica Holly Holm, 42 godine, nekako živi na tom talasu nokauta Ronde Rousey i ono, legenda je najveća zbog toga i stvarno svaka čast na tome, napravila je pravu revoluciju u tom meču sa tim nokautom, taj head kick, ali je odmah u sledećoj borbi izgubila titulu, bivša šampionka i u boksu svetska, tako da zaista ona isto ima bogatu karijeru u borilačkim sportovima, borila se u kickboksingu isto. Ona je zaista na zalasku karijere, jasno mi je što ovako favorizuju Kaylu Harrison, ali opet, ovo je ženski MMA, znači, 100 puta smo videli da ne možeš baš da se osloniš na neku borkinju, retke su takve da možda kažeš, e, u ovu verujem, brate, ono, pobedit će, tako da ne bih otpisivao nikoga, ali mislim da je zasluženo Kaylu favorit i trebalo bi... Čekamo, ne bi, brate, istu kao Rondu, okrenuo bi se i otišao. Izvinjavam se. Već drugi put vidim ovaj komentar, da. Ljudi, ovo je najveća mrtva prevara još od Ronde Rousey, ova Kayla Harrison. To je, ja ne mogu vjerovat, znači ja ne mogu vjerovat da itko misli da je ova šlapa MMA borkinja. Frende, pa jeste vi gledali njezin stand-up? Pa kako neko s ovakvim stand-upom, koji ne da ne... Habib je za Kaylu Harrison, Floyd Mayweather u tehnici, znači Floyd Mayweather, ali najozbiljnije, znači ovo je, znači Ronda Rousey, koja je najveća šlapa u boksu bila u MMA-u, je za Kaylu Harrison, Mike Tyson jebote, znači Mike Tyson iz najboljih dana. Znači, ovo ljudi, znači, zamisli sad, ono, Holly Holm vidi na sebe 4 koeficijent i misli si, Bože, gdje da zapalim ovu svijeću, je li moguće da ću se ovako pred kraj karijere usrat od para? Je li moguće da ću se ovako usrat od para? Znači, ako je Holly Holm izbila iz cipele ovu Hondu Hausiju, ja zovem, ako je ovu Kaylu Harrison, Larisa Pačeko, koja je dve klase lošija, tri klase lošija borkinja, čuo, ima 42 godine. Samo malo. Znači, ako je Larisa Pačeko izbila ovu iz cipela, ma joj ljudi, ma i sad će ju izbiti. Znači, i sad će ju izbiti. Nemojte uopće misliti, to 42 godine trenirala je sa Chris Cyborg. Chris Cyborg, znači, ljudi, znači, ja stvarno, ne znam, ja moram ići ono u neku zalagaonicu, nešto, znači, ja moram neku mrtvu lovu staviti na ovo, ovo se ne smije propustiti. Mislim, stvarno, ajde, dobro, sad pretjerujem, ajde malo, ali meni osobno, Kayla Harrison, kad ja vidim ono žmirenje, onako lamatanje, znači, ko šora u petom osobne, ono, dve trebe, samo još hvali da se ne vuku za kosu. Evo, tak izgleda šora od Kayla Harrison. I sad, samo zato što je ona, olimpijski prvak u judu, ima skill, pa baci, pa je jaka, našpricana, ono, nenormalno, brate mili. Znači, i jača od svih fizički i ima taj skill, olimpijski, to je priznam, a ove šlapanke, šlapave, s kojima se ona borila, brate mili, ona nemaju tri zrna graška u glavi, da malo rade takedown defense, da malo ono u klinču stave guzicu iza, da izbjegavaju, da dižu noge. Znači, ljudi, odvratno. Znači, ova Kayla Harrison će završiti u ovom UFC-u sa takvom katastrofom. Ona, ako bude, mislim, pa to, ona će izvući ovu Amanda Nunes iz mirovine, ako Bog da, da je ova, ono, pa dajte mi zamislite šta bi njoj Amanda Nunes napravila. To ne bi bilo uopće humano, to bi bilo ružno za gledat. Znači, ono kak je stukla Ronda Rousey bi bilo smiješno kak bi ovo ju prebilo. Ljudi, Holly ima 42 godine, vi ne kužite da se te granice miču. Pa ako ženska trenira, koliko ima ta Kayla Harrison godina? 33.
Oj, evo te, ta je baš ono mlada, u cvijetu mladosti ono. Ovaj, ono. Ali ljudi, ne znam. Jel vi znate kakav stil ima ovaj Holly Holm? Defanzivni onaj stand up i kontre, pa ona kad nju krene iz kontri pogađa. A brate mile, ne znam. Ali dobro je rekao i Andri. Ima je tu istine, normalno, ja sam takav jazavac da ću sad i ovu Kylo Harrison pogurati do titule svjetskog prvaka. Bolje da sam rekao da će Kyla Harrison ubiti da će biti svjetski prvak, to je bilo puno bolje jednostavnije analize, ali jednostavno ne mogu. Ne mogu, ljudi. Za mene osobno ova Kyla Harrison, to je takva prevara od borkinje. Znači, da mi se ti ideš boriti u današnjem modernom MMA bez stand-upa, to ti neće proći u UFC-u. Znači, to ti neće proći u UFC-u. Možda sad i hoće, jer je kategorija za kurac, ispričavam se, ali sve drugo to ti neće proći. To ti može proći u PFL-u ovdje, ondje, gdje su protivnice, brate mili, ono, nekakve bivše vojnikinje, ono, ne znam, vozila je kamion, ono, u Brazilu, u Manausu i sad je ono, pukla se steroidima i dolazi i sad i to je to. Znači, ovdje to neće proći. Dobro, interesantno, mislim da si malo pretjerao to sa Rondom, nema gori stand-up od Ronde, Ronda je baš ono... Ko? Kažem, pa ti se šališ, pa Ronda zna bacati ruke, pa Kala nije nijedan direkt bacila u životu. Dobro, mislim, mislim da nisu, da su blizu, ono, mislim da nije... Ma Kajla, ne ovako, slušaj, Ronda još nešto je baca ovako, žmiri i baca, a Kajla ti se zaleti ovako, zažmiri i ovako se zaleti, e, ona ni ne gleda, jeste vidio da se ona svaki put zažmiri, e, samo da što prije zgrabi i baci dole. Odvratno. Dobro, ne, mislim, dalje. Istina ima loš stand-up i ono, nekad mi je nejasno tako sa tim nekim greplerima, ali kod muškaraca se to dosta ređe viđe, obično taj rvač, taj džudista dođe i onako kroz godine nauči, ali kod žena nekako to sporije ide, ne znam, baš to, ili, da. Ili ne ide. Ili uopšte, da. To je to, tako da vidjet ćemo, ne znam, ono, ja navijam za Kejlu ovdje, pa vidjet ćemo ko će biti u pravu, ali Hamb je napravio, mislim, ono što se kaže slučaj veka, ono da mu poverujete jednu prezentaciju pravu, ovaj, da igrate na outsidera u ovom meču, tako da je to ko se kladi. Pa ovo ako ne stavi barem 15 eura, nije nikad kladu u igre. Eto, pazite koga slušate, ljudi. Ali dobro. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Kelvin Kattar protiv Aljamaina Sterlinga, jedna izuzetno interesantna borba i debi Aljamaina Sterlinga u ovoj featherweight kategoriji, eto konačno se popeo, čekalo se to i onako izgledao prilično veliko za bantam kategoriju, bio je tamo šampion, odbranio je pojas nekoliko puta, ukupno tri puta, znači išao je Jan, pa TJ Dillashaw i onda Henry Cejudo, i onda poslije meča bio nokautiran od Sugar Sean O'Malleya, koji je imao odličan performans, onako školski neutralisao tu igru i game plan Sterlinga, znači potpuno ga ono, kontrolisao te njegove pokušaje rušenja, na žici odlično radio, kontrolisao mu znači jednu ruku, napravio dobru bazu, odbranio rušenja i iz kontra jednom ga pogodio, nokautirao ga početkom druge runde. Sterling je eto skapirao, vreme da se malo povuče, da dame Rabu šansu da se on bori tu za titulu. Bori se protiv Kelvina Kattara koji se nije borio gotovo godinu i po dana, znači od one povrede kada se sa Alenom borio i bukvalno početkom druge runde mu je puklo koleno i zaista imao tu tešku povredu, ali ono, imao je neke sjajne performanse u prošlosti, recimo sjećamo se kada je otišao na short notice nekih ono, 15-20 dana protiv Zabita da se bori u Moskvu i jedan je onako baš dobra borba da je izgubio prve dve runde, ali onda krenuo da pegla Zabita u toj trećoj rundi i onako vidjelo se da tad smo zapravo vidjeli, ja mislim, prvi put da Zabit ima tih problema sa kardijom. Protiv Giga Čikadzea, verovatno njegov najbolji performans u karijeri, ono, doživio onaj težak poraz od Maxa, pauzirao godinu dana i onda se vratio i ono, totalna rapsodija, ono, bukvalno magiju bacao u kavezu i dominirao Čikadzea, ispogađao ga svime s čime je želeo. Pamtimo ga isto ponovno kautu Shane Burgosa, koji je bio dobar prospekt u UFC-u tada i Kelvin Kattar ga je lepo ovaj, nokautirao. U tom meču biće jako interesantan matchup zato što Kattar ima 91% odbranu od rušenja, dok da. Znamo šta Aljo želi. Znači Aljo želi da te svede u parter, da ruši, da uzme leđa, ako uzme leđa to je veliki problem jer odatle se ne skida. Kao što pogotovo, smo videli... pogotovo sad nakon ovoga što je preživeo sa Sean O'Malleyem i nakon one prepiske gdje on pokazao da je baš nesiguran
što se tiče samog tog stand-upa i svega, onako počeo da sumnja u sebe i mislim da sada još više sumnja, mislim da Katar može to da iskoristi s obzirom da je onako baš nabadač i da ume baš dobro da poveže i mislim da, ja lično mislim da će da ga ugasi, ali vidit ćemo. Da, jako teško proceniti ovo, zato što recimo još jedna dobra stvar, onako Aldo ima te malo tanje noge, dok Calvin Keiter ima odlične calf kickove i može u startu da mu razbije taj ritam kad se nađe u centru da ga ono zbaci sa nogu i da ga natera na razmišljanje, da mu odmah napadne tim kickovima noge i onda da uspostavi taj svoj prednji direkt, ima izuzetno dobar boks, jako čisto to i pedantno deluje, jako disciplinovan Keiter i ta odbrana od rušenja. Nisam vidio da iko Keitera u karijeri ono rušio, da ga je dominirao dole. Opet Aldo će biti sveži u ovoj kategoriji, ne skida te kile, baš težak meč za prognozu. Da. Znaš kaj, jevo me pas, sad se sjetio, on zadnju borbu se ozlijedio sa ovim Alenom, je li tako? Jeste, Petar. Da. Skočio je, bacio ono neko letiće koleno, dočekao se i samo me pukla noga. Da. Toliko bi volio da ovaj jazavac Sterling, to je jedan od najantipatičnijih likova ono, na ovoj MMA sceni. Majke mi mile, frajer je ono... Znači, ono kad je ono protiv Jana se šepurio s onim pojasom, je li to bilo protiv Jana kad ga ovaj... Ono, je bolesno. Znači, bolesno. Ja, kako ovo teško. Gledajte ljudi, mene ovdje brine jedna stvar. Znači, meni Sterling ima jako dobre kikove. I zna fakat sa distance onako... Evo te, meni on u nekoliko navrate zlo opasno. Keitar, strašan volumen, odličan boks, voli kombinirati sve. Jako me brine da li, što ti kažeš, nije ga niko rušio i izdominirao. Da li će to uspjeti ostati na nogama protiv Sterlinga? Koliko god ne volim tog lika i sve, frajer ima bolest od dobro hrvanje, kužiš? Ne bi tu sad nešto sad analizirao previše. Ovdje su stvari vrlo jednostavne. U stand-upu bi dao prednost Keitaru ako su stvari idealne. Dao bi jednostavno prednost Keitaru, ima bolji volumen, bolje se kreće. Sterling ne baca toliko puno. On je precizan, dobar, ne mogu reći ništa, ali puno mi je tu bolji Calvin Keitar. Znaš šta? Malo me Sterling podsjeća recimo na prošli vikend kad se bori ovaj Šarijer, što sam komentirao u ekstra rundi. Znači ono, debil, ono, znači čovjek, znači ima čistu pobjedu u ruci i onda ono udari, kužiš i onda ono, ono sam sebi se divi kak je dobro udario. Ono, nevjerojatno nešto. Takav jedan spori, tromi, ne znam. I tak ti meni Sterling, naravno puno bolja verzija od tog lika, ima znanje, ima sve, ali kao da nema volumen. Sada sam to dobro izrekao, ali ja mislim da mi nema volumen naspram Keitara. I mislim da bi to ovom meču moglo biti presudno. Ja idem ovdje decision Keitar. Mislim da će borba biti u stand-upu, mislim da neće rušiti Sterling, ako ga ruši onda će biti zajebano. To je najveći upitnik u ovom meču, da li će Sterling uspjeti rušiti Keitara. Da. Ili možda bolje, da li će Keitar uspjeti da nabije tempo boksom, da izađe iz, mislim da uđe, da prođe taj kicking range, da ne dobija te kickove, a da održi taj takedown defense. Mislim da mu je tu najidealnije da radi taj boks iz neke ono, polu distance tog gde prosto ne da ovome Sterlingu da radi te kikove, a da je dovoljno obazriv, mislim da dovoljno dobro reaguje na te pokušaje rušenja. Da. Mislim da mu je boks generalno sada prednost, pogotovo mislim jebi ga velike to nivo borenja, ali mislim da psiha Sterlingu nije baš na mestu što se tiče boksa, nije voljan da boksuje sad ovaj meč protiv Keitara. Da, možda će ići na rušenje, ali ne znam koliko će to on uspjeti, ali dobro. Da, to može biti interesantno kao kakav je njegov mentalitet, zato što može da bude vrlo jednodimenzionalan i da Keitar očekuje njegovu igru, da zna ono kao aha, on će ići na rušenje, pošto kažeš ono, ne oće se konformno Sterling u stand-upu, bili smo to i u prošlosti. Generalno zna se njegov game plan, ali to je čovjek uspio da
donekle i nadrva olimpijskog rvača Henrija Sehuda. Da. Tako, to je neki X faktor koji moramo ipak da uzimu u obzir. Da. Iako sam ja rekao ovo statistički, 91% odbrana od rušenja, nikoga nije baš ono ukucao i izdominirao u parteru, ne mora to ništa da znači. Pauzirao je godinu i po dana, ko zna kako se taj čovjek osjeća, povrede, batine koje je preživao protiv Maxa Holloway, a pre, evo sad, 3 godine je već prošlo, možda mu je to i prijalo da malo se odmori, da zaleči te povrede. Teško je reći, u stand-upu će imati prednost, ali opet, ja sam dosta, pošto baš volim Kejtera i gledao sam njegove mečeve više puta, on nije tip koji će da nabija tempo, što si ti rekao, on nekako, ako uđeš njim u razmenu, on će te tu dok bacate udarce, verovatno pobediti, imaće nekih uspeha i gleda nekako, čeka da uhvati svoj ritam. Nije taj koji će asertivno ići pritiskati i to je ono što me možda brine u meču za njega, što ovaj, nije lik koji će kao, aha, ja sam bolji ovde, idem da ga nokautiram, nego da čeka da uhvati svoj prilike. Da, ovo je jako dobra analiza. Tako da ću ja ići na Aldža ovde, ipak verovat ću nekako u njega da je ono bolji, sveži u ovoj kategoriji, ali ovo je baš ono 50-50 meč. Zavisi gde će se održati i ko će bolje implementirati taktiku, bukvalno. Dobro. E, sad idemo na ono što nas najviše zanima, iskreno, na ovom UFC 300, to je Aleksandar Rakić, povratak njegov posle 2 godine. Eto, konačno ćemo ga videti, ja ću samo kratko, eto, bori se protiv Virija Prohaske. Kvote su ovde isto, znači 1.90 je za Rakića, 1.80 za Prohasku, znači to je praktično 50-50. Rakić, ono, imao je taj jedan... Čuješ, ovo je zvučalo kono, izvini. How we gonna survive? 50-50, how much we have to survive? 50-50. Znaš, one, oni kad se penju na planinu. Da, to je to. Mada kažu svi da sam dobar promoter kad ovako ono predstavljam meč. Ono, dosta ljudi mi je to reklo, da ono znam da nahajpujem. Ali u principu, zaista ono, biti ili ne biti sad ovde za Rakića, eto, kao što on kaže, raketa 3.0, posle te druge povrede vraća se ponovo. Videli smo šta on može, ali nekako mi se čini kao da nikako da vidimo njega u punom sjaju. I zaista ovo je prava pravcata prilika za tako nešto protiv bivšeg šampiona, stilski jako interesantan matchup, znamo sve šta Rakić može, izgubio te meč od Volkana Ozdemira koji je mogao da ode vrlo lako na njegovu stranu, protiv Blahovića izgubio zbog povrede, bilo je eto, po većini ljudi 1-1 u rundama, ali nekako činilo se kao da je krenuo da preuzima priključak u tom meču, Rakić je nažalost povredio se u startu te treće runde, vraća se sada 2 godine skoro, kao što sam rekao, i ovaj, ako Jirija pobedi, put ka tituli je ono jasan, znači vidi se, bit će jedan od sledećih kontendera, pa eto, ne znam, Leko, ti si trenirao sad s njim, pa možeš sve da ispričaš, eto, šta možeš, da, naravno. Ovaj, pa, nikad sigurnijih 1.90 na kladionici, ovaj, to onako, to. Ja stojim iza toga što sam rekao, eto, ko padne na tome, ja sam kriv. Ovaj, šalim se. Pa definitivno raketa 3.0, ovaj, baš je, ovaj, ja sam bio tamo i kada je počeo da se sprema za Blahovića drugi put, pa je ta borba otkazana, proveli smo tamo 2,5 nedelje, ovaj, kako se zove, onako trenirali, mislim u jednu ruku si upoznavali malo tako kroz trening, tad je bio u jako dobrom, ovaj, kako se zove, u šejpu, a sada, ovaj, ono je, mislim, ne možeš se trkati s onim u ovom momentu, jednostavno, baš je motivisan iz više, mislim, ima baš dosta razloga da ovom Jiriju sada otkine glavu, ali, ovaj, mislim, ne mogu puno da otkrivam, sad nije moje da pričam o nekoj taktici, ali ima dosta stvari koje su spremane i dosta obrazaca koji su pripremani. Imali smo jako dobrog jednog momka u kampu koji je idealno, mislim, ja kažem, ovaj, hvala Aci, ja sam tu bio pozvan i dao sam stvarno sve od sebe da mu pomognem. Ja, iako imam eto 3-4 kilo u tom momentu, mislim, stvarno onako, kažem, mogu da napravim u sparingu to da se stvarno ne osjeti da sam ono smrdljivi teškaš, već da probam tako onako, ne mislim, ne mogu ja to imitirati, tu brzinu i to kao jedan Jiri sigurno i taj nivo tog njegovog borenja, ali ovaj, baš sam onako dao
ne znam, neko je napisao, smo probali da imitiramo. Probali smo, ali je bio jedan momak iz Poljske, Mike, koji je pa identičan stil borbe ima kao, kao Jiri. Nemoj zezam. Da, on je bio baš idealan, a mi ostali smo onako probavali da implementiramo u naš taj neki stil te neke elemente koje Jiri koristi, ali generalno one, one ključne stvari smo, smo imali svi, a to je da, da ga teramo, da, mislim, ono, u crveno i da ga teramo da, da se umara i da radi u tom haosu. Mislim, s jedne strane Jakob je idealan za to, jer te Jakob tera da si konstantno u, u brawlu i da se konstantno peglaš rakete kroz sve te neke zadatke i obrasce prošao jako dobro. I stvarno... Kako je, izvini, kako je koljeno izdržalo? Kao da nikad ništa nije, mislim, daj Bože, mislim, hvala Bogu dragom da je to tako i, i stvarno nadam se da će to tako zavek i da ostane, ali odrađen je vrhunski posao i stvarno mislim, mislim, oni pokreti koje on izvodio, ja ne smijem ni da pomislim, mislim, ja sam relativno, kako bih rekao, onako mlad i zdrav, ali, ali ne smijem da se usudim one neke pokrete da izvodim koje on radio, mislim, sa, sa tim kolenom i onako, još tad u decembru kad se prvi put spremao, to je drugi put spremao za Vlahovića, kad smo išli tamo, ja sam onako došao malo skeptičan, mislio sam sigurno neće biti toliko slobodan s tim kolenom, jer to njemu bilo te teke ulazi u taj borilački fazon ponovo i međutim stvarno od prvog tad još u decembru je tako neki ono u raznim nekim položajima je držao koleno i, i stvarno, stvarno onako kaže nikad, kaže kao da nikad ništa mu se nije desilo. Tako da ta, s te strane uopšte nekako ne brinem. Ja sam u, već ono u ovom kampu sad što smo radili posle par totalno onako zaboraviš da je čovjek ikad i operisao to. Super, to je jako bitno. Da. Mislim, ja, ja lično mislim, ne sad zato što sam trenirao, naravno ne znam kako se spremao Jiri, ali mislim da, da, da Rakić na... To sam rekao i tamo dok sam bio i kogod me ikad pitao, mislim da, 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 da su šanse po meni 97:3%. To 3% nije ono 3 klimavih, 3 dobrih posto za Jiri je u slučaju da ne, mislim, svako je ranjivi i svako može negde da, da bude sačekan, ja ne znam, kažem, kako, mi ne znamo šta je on spremao, ne, sigurno, mislim, neku ideju ima, e sad, o stvarima s treninga ne mogu baš puno, da, mislim, to se ne radi i neću da, da pričam, ali kako se zove, mislim da su, da su Jiriju stvarne šanse 3%. Top, ljudi, vraćamo se za 20 sekundi. Ajde, Nikola, ti napravi analizu, može, pa ću ja onda. Može, imam pitanja neka iza Lekoga. Ajde. Pa, zanima me to, pošto su baš stilovi njihovi drugačiji. Jer je onako da. Ludački stil, rekao si ja to, imali ste i tog Poljaka koji ima sličan stil. Zanimljivo da ste uspeli da pronađete tako nekog lika, ono verovatno ruke drži dole, udara iz čudnih uglova. Da. Pošto Rakić je onako baš textbook borac, onako sve dobro radi, da. Tehnički potkovan, da. Školski. Jel misliš da je to njegova zapravo velika prednost u ovom meču? Pa, ta disciplina... Generalno, kada se sudaraju ti borci kao neko ko radi školski, sve i ovaj koji je ludak totalni, nekako valjda bolje imati šablon neki. Bolje imati šablon. Znaš šta, to je jako, jako škakljivo, jer ako se boriš šablonski, treba prepoznati obrazac u borbi, na koji ćeš ti da daješ odgovor u datom momentu, razumeš, koji si drilo. Teško je borca kao Jirija i šablonisati. Jako je to velik problem, ali taj Jiri pravi neke, mislim, jebi ga sad ljudi, što kaže, bivši šampion, imate, pričam u odnosu na ovo što sam ja doživeo sa Rakićem i kad se ti sparinzi gledaju, mi smo te sparinge gledali 100 uglova, ti to kad gledaš jednostavno vidiš da je to čovek koji je sada u prime. Rakić je trenutno u prime-a i mislim da su mu svi onaj segmenti na maksimumu, znači puno tih različitih segmenta što je radio pojedinačno, boks, srvanje, kick, boks, kondicioniranje, sve mu je to sada na jednom jako, mislim, maltene na maksimumu i nema sad tu nekog pretrenog izmišljanja i ta slika se cela jedna sklapa i dobijamo tog jednog sada prime Aleksandra Rakića koji će traje narednih par godina i ja lično mislim da će teško neko naći odgovor za to. A da se vratim na borbu, jako je, mislim,
kao što si rekao, on je šablondžija, jako je teško se pripremiti za borca kao što je Irija, ne možeš da napraviš obrazac, ali možeš da prilagodiš tih nekim sekvencama, da vežeš par nekih njegovih akcija koje on radi, jer ima neke pokrete koje ponavlja već godinama, to ne možeš da izbiješ. To su navike koje radiš jako dugo i te neke stvari ne možeš da izbiješ i mislim, te stvari su se analizirale i, znaš, nije on ko ono, lupiću sad, evo, daću primjer jednog Oli Thompsona s kojim sam trebao. Znaš, mi vidimo da on priprema taj zadnji i onda je sve u taj zadnji direct overhand, šta god, razumeš? Ti prosto jednostavno možeš da prepoznaš šablonski kad on to priprema i da ja dam datu akciju koju smo drilovali. Jer ja ne možeš baš tako da pročitaš, jer taj čovjek ti ne zna šta će onda baci, ali kroz kretnju možeš da nasludiš šta sledi. Tako da tu su udrilovane neke stvari i mislim da će to da legne aci. Mislim da samo treba da ostane disciplinovan kao što jeste i mislim da ga srce ne povuče. Znaš šta, s druge strane nije se dugo borio aca, ali veliki je ulog, znam šta ga čeka kod kuće i ovaj, kolika mu je motivacija i znam kako će jake glave da ode u borbu i mislim da stvarno, eto, nek se ljuti ko hoće i ljudi ovaj, gore što pišu, ali ja i dalje stojim za toga 3% šanse za Irija. Daj Bože, da mislim, ja kažem, tih 3%, to zvuči glupo, ali to je jakih 3%, to znači naš neki spinning KO, glupost neka, razumeš, to uvek može se desiti, može, znaš, tu ostavljam ono gluposti, ono povrede, znaš, tako nešto, ali što se tiče samo kao, kad ih staviš jednog ispred drugog, mislim da Rakić ima, ovaj, bukvalno 97% šanse da pobedi. Evo, ovo si odlično rekao i baš sam te zato pitao, dobro je bilo i pitanje, da kao ti borci sa čudnim stilovima kao Jiri, ali naravno, na ovom nivou zaista mogu da se primete navike svakako i da se nešto ponavlja godinama, tako da to je jako bitno i to nama kao Rakićevim fanovima uliva dosta poverenja da se to videlo, zato što eto, bili smo protiv Pereire recimo u tom meču, definitivno ima rupe u svim mečevima, njegovim je bio uzdrman do sada. U svakom onako je bio ranjen, da. Ti da ne znaš da je taj čovjek u jednom momentu, ovaj, malte ne ide na 50, mislim 50-50, on te tera da uđeš u taj haos gde on prihvata tu opciju da on bude kažnjen. E pa sad to mu ne treba, to mu baš ne treba dati. S druge strane, njegovo rvanje onako upitno je. Mislim, ne mogu da kažem, ovaj, stvarno, nisam ja na mestu da sada kenjam u nekome koji je bio UFC prvak, ali ovaj, ono što sam doživeo sa onim specijalcem, ovaj, nije, mislim, ono taj babak, mislim, radili smo tamo s njim i oni aca već dugo rade i stvarno imaju neka ozbiljna rešenja za ovo što je Jiri do sada pružao. Jedino ako ne vidimo nekog totalno novog Jirija, ono, mada ja lično čisto sumnjam. Da, on ima često što kažeš taj haos, da recimo protiv Poatana, onako nabio ga je na žicu u jednom trenutku i onako krenuo da fintira gore-dole, da li će leteće koleno, da li će overhand, da li će ovo, i tu ga je zbunio i pogodio ga, ali Rakić, ono što znamo o Rakiću, to je da je jako, jako proračunat. Da. Zato je čak ovaj, u jednom momentu karijere tamo u UFC-u su ga prozivali da je dosadan borac, da, što je odlično. Ako te prozivaju da si dosadan, a pobeđuješ, to znači da si ti taktički maestro. Ma molim, koga briga, zašto je on, mislim, on kući čovjek ima zašto da se bori, mislim, Bogu hvala, dvoje dece, porodica, mislim, prvo pođeš od sebe, svako od nas zna zašto ulazi, ne ulazim ja ni zbog koga drugog, no zbog sebe i svoje porodice unutra, i svako ima neku svoju motivaciju, mislim, zašto bi on davao, mislim, to je jebiga, ljudi će se ljutiti, ali, ovaj, i reći da to nije cool, ali mislim, to mu donosi ono što je njemu bitno, to je taj, to za, mislim, te pobede i taj život koji živi, bavi se time što voli i uživa sa porodicom nakon borbe, a to je njemu najbitnije i svakako da, ovaj, zašto bi on onda rizikovao, ulazi u neke glupe tuče i rizikovao te poraze i mislim, bilo šta, to, nekako sam tu totalno na njegovoj strani, što kažeš, nek je dosadan, samo neka je srećan, mislim, ne, nek je ono, ako je on zadovoljan tim pobedama, molim lepo, treba svi da budemo. Pobeda je pobeda. Hambi, izvini, ja sam malo preuzeo, si ti hteo nešto da pitaš?
samo se odmutira, ili ću ja da te odmutiram, evo ga. Aha, ne, ne, slušam sve, super. Ma nema tu previše filozofije. Zna se da je ovdje disciplina ključan momentum za Aleksandra Rakića. Znači, tu nema sad isprobavanja nešćeg novog. Da, dosadan sam, boli me kurac, ono. Znači, idem pobijediti, to je sve što je bitno. Znači, pobjeda je jedino što se na kraju gleda za 5 godina, 10, niko ne bi vidjeli bi u skoru decision, kaj će ko uopće gledat. Znači, uopće ne treba to gledat, nekako. Ma da, to je glupost. Gledajte, mene Aco malo zabrino sa svojim stand-upom protiv Blahovića zadnji meč. Meni to nije dobro, je to iz Elga rekao, nije to izgledalo najbolje. I jako je bitno da za ovaj meč neka on bude u svom stand-upu i sve, ali kad dođe do prve prilike neka napravi rušenje, neka on mene Hrvat u žicu. Ono što je tu jako problematično je kod žirija, što taj iz neobičnih, čudnih situacija baca sve živo moguće, nemoguće. I to Aco mora, nadam se da je na to pripazio u kampu, jer to je jedna jako, jako bitna stavka. Ti nikad ne znaš šta možeš očekivati od ovog žirija. Frajer je stvarno ako nekakav hibrid, ono. Borac koji ima sve tehnike, može sve živo baciti. Ja se slažem tu s jednim momkom. Ne, gledaju se UFC koje su kakve borbe, ali ne može ti niko zanemariti ako uđeš u winning streak. To ja hoću reći. Čekat ćeš duže, bit ćeš ko Belal Muhammad, duže mi ignorirat ćete, ali na kraju ćeš dobiti svoju priliku. To je to. Uglavnom, stalo mi pričamo o Hrvanju, o ovom onom. Ali vjerujte mi, ovaj meč mora biti replika i meča sa Anthony Smithom. Replika. Da. Replika, ja to ću ovo pobjediti nikad lakše. Vjerujte mi. Ne treba se ići tu nešto probavati, isprobavati u stand-upu. Može se malo probati, čim stojka krene minutu, pol minute, minutu, odmah prva prilika, rušenje i gnjaviti ga dole. Ja mislim da Rakić može ovo čak i odvesti sa TKO-om pobjedu. Ja lično očekujem, sad da ne misli ljudi da nešto kao, mislim, ja mislim i imam neku viziju da bi to moglo biti neki submission ili TKO u parteru, ali ovaj, ne želim sad da kažem da će to biti deo taktike, već ovaj, ja to tako vidim. Ovaj, imam samo da kažem da ono kad se zakači Jovan sa... otkriješ i se ne možeš izvući da hoćeš. Da sam... se, ovaj, kad se zakači za čovjek, nebitno, mislim, evo, ja sam u tom momentu već pred kraj bio mnogo i teži jako ga je teško odlepiti. Ovaj, da, to svi kažu. Da, mislim, maltene nemoguće. On konstantno radi, to nema, ja to nisam viđao kod tolikih ljudi da kada dođe do tebe, kada uhvati deo tebe, recimo nogu, single leg, ne, to je konstantan movement, znači tu nemaš, ti nemaš sekund ono da probaš da napraviš neku dobru ovaj, kako se zove, odbranu, ili da probaš, jer te on konstantno te pomera, konstantno tražiš oslonac, konstantno ovaj, si negde, i to eventualno dolazi, ako te već ne spusti odma, to dolazi do tog momenta da si ti na žici, a on ti je zakačen za tebe i malte ga je nemoguće ono, skinuti. Ti se tu konstantno, jedno 5 minuta, mislim, koliko traje runda, ovaj, ti se tu braniš i pokušaš da se otkačiš. Pritom, naravno, ovaj, svaku rundu je ulazio totalno kao nov čovjek, pošto ovaj, kako se zove, kardio mu je na jednom vanzemaljskom nivou. Mislim da to niko ne može da opovrgne, mislim da to ljudi, ja to nikad u životu, evo, kad god sam gledao borbe, nisam video. Mislim, pričamo o ljudima poluteškašima i teškašima, čak i u nekim ovaj, srednjašima, ovaj, nisam to nikada video, da neko tako diše i takav kardio ima. Zanimljivo, zašto ja kad sam pisao beleške za ovu borbu, prvo što sam stavio kod Aleksandra Rakića je njegovo glavno oružje fizička sprema. Naravno, s tim ide i mentalna sprema, naravno, to su dve povezane stvari, da. Ali fizički koliko čovjek, znači, imamo te legendarne priče njegove, kako on trenira, kako je okupio tim ljudi koji su bukvalno naučnici oko njega, kako se sve broji od toga šta se jede, od toga kako se odmara,
kako se trenira, pa sam hteo tebe da pitam šta si naučio od njega kad si tamo trenirao iz njegovih navika. Da, mnogo sam naučio i mnogo mi je to prijalo, jer ovaj, svako ko je bio u kampu bio je onako vojnik. Mislim, ja verujem da, mislim, ja da li sam ili nisam kvalitet nekih njegovih ostalih sparing partnera koji su tu bili kroz zadnjih par godina ili kako god, ovaj, to će se videti, ali sam svakako dao svoj maksimum da mu pomognem i sigurno da jesam, ali ovaj, druga strana toga jeste što smo stvarno živeli onaj vojni režim i meni to jako prija, jer ovaj, jednostavno ti kad, kod kuće ne možeš to napraviti, nema teorije. Mislim, on je momak koji u tom istom Beču živi sa porodicom, ali se oceli za taj period od svoje kuće kako bi živeo taj vojni režim, puno dricanja i sav je, mislim, sve što smo radili bilo je isplanirano u maltene ono 5 minuta, znači nije bilo odstupanja dužeg od kažem 5 minuta i klopa i odmor, san, sve ono bilo vrhunski. Ja i on smo eto bili soba do sobe. Ne, nije to bilo puno mudrosti. Znači ustajali smo, ustaneš, doručak, trening, vratiš, mislim, jedeš, ovaj, ideš kući, odmaraš, ja ga samo čujem, znaš, pošto smo bili ovako zid do zida, ja čujem kako onaj njegov čember za onu nadmorsku visinu se pali i on spava u tome, mislim, ono, zatvoren kao vanzemaljac. I već pred kraj kampa se to baš osetilo, taj napredok, ovaj, od toga. Tako da, baš onako vojska, meni je to lično baš prijalo. Jako bi isto bio tu, on je isto poprilično onako disciplinovan, isto fizički baš spreman. Dosta sam, kažem, onako, ne bi pa puno tu kenjao sebi, ovaj, eto, hvala im na tome, dosta sam naučio oko tako tog nekog psihičko-taktičkog dela i što se tiče oporavka i samog vođenja tog života u kampu, eto. Top. Ovaj, ovo što smo pričali kao za borce, kao kada je neko onako baš borac po šablonu, ima obrazac i to radi sve disciplinovano protiv nekoga koje je, kažemo, kreativan lud kao Jiri. Recimo, dobro, kada dajemo prognozu za ovaj meč, dobar meč je taj posljednji Jirijev protiv Poatana, koji je onako bio dosta smiren sa tim njegovim ludorijama i nije igrao njegovu igru često. I baš se videlo nekako možda čak i neke frustracije kod Jirija, koji je ono tražio da pronađe taj šot i na kraju drugoj rundi ga je zakačio baš Poatan, jer je bio smireniji od njega u tim razmenama. Ovo je krenuo da se razmaše i mislim da tu isto Rakić može imati neke prednosti, jer je on jako staložen, smiren, ima tu istorenu prednju ruku, opipava distancu, ima taj dobar kick zadnjom nogom i mislim da je to svakako prenos za njega. Mislim, Jir je pokazao u stand-upu te neke navike, kažem opet, spremni su, neke akcije su spremne, ovaj, ostalo sve, mislim, naravno da Aca, mimo tog, on jeste bazično taj šablonski borac, ali mislim i taj freestyle koji ima, to snalaženje i generalno osjećaj u kavezu svakako da mu ne fali i zna taj vrlo dobro kad šta i gde treba baciti. Ovaj, kažem, sleglo se tu mnogo ovaj, godina napornog rada, mislim, on trenira stvarno kao konj. Ovaj, i sve što radi u maksimalnom tempu, stvarno, znaš, ono, daću glup primjer, ali pameling, onaj na početku, ono, lupam zagrevanje, nema tu ko, ono, okolo, to, znaš, i nema da kažeš to radi samo jedan trening, on tako svaki put, znači to je pun gas, maltene, to je konstantno pomera, ja se, mislim, znaš, ono, završi se i jebote zagrevanje, misliš, ovaj je odradio trening, a on tek kreće. Onako veliki krvavi radnik, mislim da mu je to velika prednost. Super. Da, ovo je ono što si rekao isto za to lančano rvanje i taj kardio njegov, to se retko viđa kod ljudi takve gabarita, da on može da ide po ta rušenja, da bude u tim pozicijama toliko ono, ovaj, agresivan i da drži taj tempo, to će biti, eto, zanimljivo videti. Ma ja jednostavno mislim da ovdje Aco, ako je zdrav i ako se drži taktike, da on ovo može dosta lako pobijediti, to je moje mišljenje. Ne želim podcjenjivati Žirija, jako je nezgodan borac, jako je
čudan borac koji te može zanajeti, ne bi ja sad baš podržao, normalno Jovan trenira s njim i sve to meni ok, ovaj postotak, ovo će biti, ja bih stavio 55-45 za Rakića i jako je to ovaj težak meč, ali ako je sve idealno i ako sve bude onak kako se treba biti, znači da mi analiziramo sad ono što vrlo jednostavno ljudi, kako mi analiziramo, znači uzmeš plus minus, pogledaš gdje je ko dobar, gdje je ko loš i to je na temelju toga se najčešće radi taktika. Tako da po meni ne bi volio samo da Aco ode u stand up s njim, ne zato što ja mislim da Aco ima loš stand up ili nešto. Jednostavno ovaj frajer je ono odratan, znači odratan, hibridan, puno se kreće, ali opet isto i propustan. I možda njega Aco tu i zakačiti bez problema, mislim da može dobro na štetu, slažem se, jedan momak je napisao sa low kickovima na prednju nogu da se može napraviti dobra šteta, to mi se sviđa. I ono di se ja nadam najviše je taj Žiri voli ulaziti puno, znači on ima dobru distancu, dobar rič, ali evo te tuče se kao da je kratak i onda ti uđe, skrati distancu, priđe blizu, kad ti priđe blizu tu Gacu treba rušiti, sruši dole, proći poziciju polugar, zdrobit mu glavu sa laktovima i to je to. Tako da ja jednostavno ono vjerujem da će takav nekako scenarij biti, i ali teška će biti borba. Nije ovo bez veze ljudi 1.80-1.90. Da, ovo za stand-up će biti zanimljivo zato što mislim protiv Blahovića imao tu povređenu već desnu nogu. I onda Čekaj, sam malo. Kako to misliš, imao je već povređenu? Pa znaš i sam da je on ranije u kampu već vukao tu povredu. On je 3 nedelje pre te borbe. A nisam to znao. Da. On je to napravio pre i zna tačno kada je u kom momentu to nastalo i zbog čega ustanovili su, mislim, to ne možeš nikad znati 100%, ali velika je vjerojatnoća zbog tih nekih navika koje je imao nakon, to mislim, u toku samo kampa, tako da to ovaj put totalno je bio drugačiji kamp. I stvarno mislim da mu je baš prijala. Pa dobro, ali možemo znati šta točno. Pa koliko sam ja razumeo, on je imao te dužinske treninge nakon samih sparinga, mislim, imao je neke kao, radio je te neke intervale i nešto što radi sa tim svojim kondicionim trenerom nakon velikog iscrpljenja i mislim da je u tom momentu nekom mu to i puklo, mislim. Pa je se razišao s tim trenerom? Ne, to je, mislim, ono, ne mogu sad ja baš da razumite, ali ne mogu okay, jako zanimljivo, jer inače ja prvi put radio sam s borcima, sve ja prvi put čujem da neko radi takve treninge nakon tehničkih sparinga, ja to nikad u životu nisam vidio ni čuo da iko to radi, jako mi je čudno jedan takav pristup. Ima drugačiji raspored treninga. Koliko sam ja, kažem, razumeo, ja sam tu, eto, bio sad, i znam kako smo radili sad, i onda kad sam, mislim, pričali smo normalno, i kaže, kako se zove, da pre je drugačiji raspored treninga imao, pa ono zna kad je, on je recimo sada svaki sparing radio totalno odmoran, i to je jako bitno bilo. Tako se to i radi. Pa napraviš sparing, završiš sparing, nema više ništa, ne kužim, kakvi treninzi to, pa ovo... Ne mogu da kažem treninzi, mislim, ono, radio neke stvari koje su mu u jednu ruku donosile dobro, ali verovatno je u tom momentu napravljena, mislim, ono, šteta isto također. Dobro, zanimljiva priča i jako razumljiva, onda to treba promijeniti, ja osobno radio sam i s puno trenerima za fizičku spremu i sa borcima, ja nikad u životu nisam čuo da se išta radi poslije sparinga, osim da se dobro istegneš, ne znam. Ne, samo kao poslije sparinga, ja kažem poslije treninga i moje dodatne neke vežbe koje je radio i tu da, ne mislim ja kao sam trenirao poslije sparinga, mislim. Dobro. Da, treba znati ono kakav je to trening bio, kakav intenzitet. Da, ne, ja to zato kažem, nisam tu pričam, jer mislim, ne znam, nisam bio tamo, ne volim da pričam. Ja sad znam da mu je ovaj trening, sad kamp koji je pravio, bio onako, prijao mu je i ja stvarno onako iz sveg srca
normalno navijam za njega i normalno. I voleo bi da smo eto uradili da smo mi koji smo tu bili na bilo koji eto način doprineli tome, a to je svakako na njemu sve ovaj u subotu i to će biti njegova pobjeda. Ja se nadam. Biće. Da, biće težak meč, ali ja isto ovaj verujem da mislim ono navijam za njega i verujem da je bolji borac od Jirija i nadam se da će to pokazati. Onda će biti zanimljivo eto taj vrh kategorije, tu će neki raspad da se napravi posle ovog UFC 300. Imaćemo Jankalajeva. Još bih vas pitao za kraj da zatvorimo tu temu što se tiče Rakića, šta mislite sa Jankalajevim, kako se matchupuje, pošto po meni možda najteži matchup Rakiću bi bio taj Jankalajev. Ja baš to ne mislim, meni taj Jankalajev. Recimo, Alex ima jedno dobro oružje protiv njega, ti lekikovi, videli smo da veliki problem pa da. Ima Jankalajeva, ali je jako kompletan borac, ono ima tu opciju da rve, recimo, da on u svim segmentima nekako baš potkovan. Ne znam, evo, aj kad dođe do tog meča ću mozgat, sad mi je to ono, iskreno. Ajde, dobro, malo smo iscrpili ovu temu, možda i previše, ali da. Eto, vredilo je. Ništa, ljudi, to je to, nadamo se pobedi Rakića, idemo sada na main card, mnogi ljudi su se ono bunili zašto tako, zašto ovako, što je ovaj ovde. Po zvaničnom nekom redosledu otvorit će main card Charles Oliveira i Arman Tsarukyan, a druga borba će onda biti Bo Nickel i Cody Brandić. Ovaj, obično, ako pratite, ono je ta prva borba na main cardu dosta bolja od te druge, jer kao da se otvori main card kako dolikuje. Ovo će biti jedan ono izvrstan matchup, pravi matchup, ono stara generacija, bivši šampion protiv nadolazećeg kontendera. Tu je favorit Tsarukyan 1.45, a na drugoj strani 2.55 je na Oliveiru. Oliveira 34.9 ima skor i bivši je prva, kao što sam rekao, postao popularan baš ono globalno posle one sjajne serije. Znači, pobeđuje Michaela Chandlera, zatim Poirier pobeđuje u meču gde su ga mnogi otpisali i onda protiv Justina Gaethje ono matchupu gde isto ono ljudi su mislili slomit će ga Gaethje, nokautirat će ga, pao je vagu, ne znam, za 200 grama, oduzeli mu pojas i baš ako nisu stvari išle njemu u prilog, on se izdigao iznad svega toga i pokazao da je pravi šampion. To je bio borac koji recimo u featherweightu u prošlosti umeo onako u nekim mečevima da izgleda kao da je prerano i odustao, ali potpuno se promenio i nekako stekao pravi karakter i zaista pobrao simpatije ljudi širom sveta, ono baš je postao popularan nakon te serije i zasluženo, nema šta, sad je važi za jednog od najboljih boraca u istoriji te lake kategorije, ima najviše submissiona u istoriji UFC-a, najviše finiša, najviše performance bonusa, znači zaista ono bogata karijera za njega. S druge strane ga čeka Tsarukyan, momak koji ima u karijeri samo 3 poraza, prvi je s početka karijere gde je bio mladić od, ne znam, 18-19 godina, a druge 2 poraza su jako bliski mečevi, znači sa Mahačevim i sa Gamrotom. Mahačev, ajde, je to dobio, možemo reći čisto, bio je nešto bolje, protiv Gamrota je bilo lila, mogli su sudije da daju jednom i drugom borcu, to je bilo jako interesantno, znamo šta da očekujemo od Armana, znači to je pritisak, to je rvanje, to pozicija, ground and pound tvrd, ali dosta eksplozivan stand-up, videli smo protiv Dariusha, obojca dolaze iz tih pobjeda u prvim rundama nokauti protiv Benila Dariusha, naravno mladi Arman, 27 godina, dečko napreduje, tako da možda i ovom meču vidimo odskok neki, recimo gledao sam dosta intervjua njegovih pred ovim meč, on je toliko ubeđen da će, mislim naravno svi borci su samo uvereni u svoju pobedu, ali on baš priča o Oliveiri, o tom njegovom grapplingu, kako on voli da puluje gard, kako se ne osjeća baš konforno kada uđe u klinč sa nekim koji je snažniji od njega, ima istinu u tome, videli smo to u prošlosti, ali Oliveira je jako nezgodan u parteru i toliko je spretan, toliko je opasan, recimo razlog zbog čega je njega Mahačev dobio u meču sa Mišanom, zato što ga je u stand-upu prvo pogodio i to je definitivno ovaj, glavna stvar koju treba istaći, zato što u prvoj rundi kada su završili u parteru, Mahačev nije mogao praktično ništa da napravi, u jednom trenutku Oliveira kreće da peca kad se nije osjećao konforno da mu ide, da mu hvata nogu, Mahačev je pomislio bolje da izađem ja odavde i ustao se na noge i obojci su ustali. Jako, jako nezgodan kada je svež Oliveira, ovaj, tako da ako Tsarukyan misli da će ga izdominirati tek tako u parteru, ne verujem u to, ali to je ipak momak koji ima odličan ground and pound, videli smo te laktove protiv Joela Alvareza kako ga je rasekao već u prvoj rundi, izdominirao, to su neka oružja koja će biti dobro u ovom meču za njega, ali eto, ne znam, šta vi mislite o ovom matchupu? Evo, ajde ti, Jovane. Boga mi, ajte vi. A ja ću onda.
Ma ja iskreno mislim da će ga Cerukijan razvaliti. Evo, to je moje mišljenje, vidim svi tu pišu nešto, Olivera, ono, meni je Olivera drag, sve, lijepa priča, sve, brate mili, on svaki meč je preživljavao čudesa i vraćao se i nakutiravao ljude, ja jednostavno mislim da, ne znam, da to ne može trajati. I to sam već zadnjih nekoliko puta to prognozirao, ja mislim da će ga Cerukijan zdominirati u stand-upu, da će ga uništiti, evo, iskren sam u tome, da će ga Hrvački zdominirati i da ga nema šanse da će ga Olivera završiti dole. Znači, ovo će izgledati kao ono Islam Makačev, kog je, kogod je spustio dole i izdominirao ono bez problema. Tako da, ne znam, ja, meni je Olivera drag, ali to što je svaki meč uzdrman u problemu, mi ono, puno mi je discipliraniji u stojci Cerukijan, ne znam, on stabilniji mi je, ljepše mi izgleda, njegovo hrvanje meni puno jače, čvršće, ja jednostavno ne vjerujem, ako ti onako greplaš sa Makačijem, ne vjerujem da će tebe Olivera završiti s leđa, jednostavno to ne vjerujem. Može se desiti naravno, ali ja to ne vjerujem. Tako da ja ovdje čisto idem na Cerukijana i ono, pa neću sad pretjerivati, ali ja imam da će biti decision, da će ga ono razvaliti u stojci u ovaj. Pa je, to je odlika, ali koliko puta da se vratiš? Ne traje to svakom borcu, pa nisi ti, ne znam šta, mora negdje popustiti brada, mora negdje nešto popustiti. Ja, meni je Cerukijan ono prejeben borac i ja mislim da je on budućnost ove kategorije, to sam 100% uvjeren. Da. Ja onako navijački ovaj, sam nekako na strani Olivere, onako jer kao što kažete, drag mi je, ali mislim isto da Cerukijan ima puno veće šanse da pobedi, ali ovaj, onako nekako navijam za Oliveru. Cerukijan onako baš impresionira ljude u ovom matchupu zato što, mislim, favorizuju ga ljudi zbog toga što je rvao na nož praktično sa Makačevim, ono, bili su 50-50 u tim pozicijama i to je ono što ljude navodi vjerovatno da ga favorizuje u match-upu, ali recimo dva meča pre ovog on je uzdrman protiv Joakima Silve, koji je ono daleko borac kvaliteta od Olivere. Olivera, setite se, jedan od najtvrđih udarača u ovoj kategoriji postao definitivno u posljednje vreme. Videli smo kako je precizan sa tim udarcima, znači digao se protiv Dariusha, pogodio onaj head kick i ono praktično svaki udarac koji je bacio, čak i blok da je pogodio, uzdrmo je Dariusha. Znači, izuzetna snaga udarca. Gejči je pričao o tome isto, kaže da nije očekivao da Olivera tako snažno udara. Postoje neke rupe, videli smo Cerukijana u prošlosti da tako ume da spusti ruku, da popije neki kroše. Tako je bio i nokautiran jednom u karijeri, do duše, ajde, nećemo da mu zameramo, bio je mlad momak, ali pre dve borbe samo je primio taj težak udarac i ja tu vidim šansu za Oliveru. Možda ću ići malo i navijački. Mislim da bi mogao da ga pogodi. Mislim da je ovo što Hambi kaže ima smisla definitivno. Čovjek ima taj tvrd drvački stil i baš ono u to poziciji kad krene da seva taj ground and pound. Ne pravi mnogo greša kad se Rukijan u parteru. On ako te ima dole, tu si ono, teško da ćeš ustati. Ali ne znam, mislim da će Olivera biti dovoljno dobar da već u prvoj rundi nešto napravi, da zakrči Cerukijana, da mu napravi problem i ići ću ipak na Charles Oliveru ovdje, ali bit će baš dobar meč i ovo je baš prekretnica za laku kategoriju. Ako Olivera izgubi, to je to od njega. Ako Cerukijan pobedi u priči za titulu, ovi mečevi su najbolji po meni. Da. Dobro. Ti si išao na Cerukijana, Hambi, Leka, na koga si ti išao, brate? Navijački za Oliveru, ali realno, onako veće šanse ostavljam Cerukijanu. Pošteno. Pa ja nekako tako slično razmišljam, ali ajde, reću Olivera, ići ću više navijački. Druga... Čekaj, odluči se, Jovan. Navijački ili realno? Ajde, navijački. To. To je to. Dva za Oliveru, eto. Pa ne, lepo je čak i da bude neko iznenađenje. Na svakom main kardu vidimo da neko nekog iznenadi, pa eto, nek to bude ova borba. Zato što u ovim ostalim mečima, kad pogledam, iskreno ja mislim da će favoriti pobeđivati. Evo, najveći favorit na kardu je Bo Nickel protiv Cody Brandage-a. Ukratko, šta reći, mislim, Cody Brandage isto ima neku dobru rvačku podlogu, recimo u srednjoj školi je jako dobro rvao, bio je kapitan svoje ekipe, sve to stoji, ali Bo Nickel je neki drugi level potpuno, jer je čovjek bio tri puta NCAA Division 1 šampion,
četiri puta osvajao tu svoju konferenciju, bio je svetski šampion do 23 godine u rvanju slobodnim stilom, prosto čovjek onako moderni atleta, MMA borac i nekako čini mi se predvodnik te nove generacije, pričuje dosta o tome kao kako će nauka da uđe u sport više i nekako ta psihologija, performance, njegovo iskustvo koje ima, priča o tome često kako on rve na visokom nivou od 8. godine, ono, ide po tim najjačim turnirima još od kad je dečak bio po Americi i takmiči se. Retko kad vidimo borca sa ovakvim pedigreom i Bonical po meni definitivno budući šampiona i ono buduća legenda, ono samo nek nastavi ovako i to su sad teške reči, naravno, zato što ono čovjek još nije dobio top 15 protivnika, sve to stoji, ali retko vidimo ovakvog lika i nekako već vidiš put pred njim kako on ide i korača ka tronu. Brandić ima taj knockout slam KO u posljednjem meču, interesantan je lik, ali videli smo prošli, recimo, može on biti i nokautiran, on je rušio Oleksićuka, stavio jednu kuku, izgledalo je kao da će dominirati u toj prvoj rundi, Oleksićuk ga okrenuo, tvrd ground and pound i nokautirao ga u prvoj rundi. Rodolfo Vieira, fizička snaga... Daj blokiraj ovog, molim te, brate, mili, izbaci ga, ne moram ga gledati. Ajde, samo da završi. U principu, videlo se da kada je neki borac onako atletičniji, fizički snažniji od njega... A ne, mogu ja, izvini. Ušao sam ja. Koji gušt. Tako da, ono, kvota 7 na Brandića, stvarno, ono, 1-0-5 na Nikala, tako da, jasno je šta svi misle, prva runda finish za Nikala po meni, to je čovek, ono, kojeg ćemo gledati narednih par godina na najvišem nivou. Leka, mislim da se ti slažeš sa mnom. Mislim da se apsolutno slažem, znači, onako da, kad mogu da prepišem, eto, prepisao. Ajmo dalje. Pošteno, idemo dalje. Justin Gaethje protiv Maxa Holloway-a, ono, borba večeri, verovatno. Kakva bomba, da. Kakva bomba, da. BMF titula, Justin Gaethje koji trenutno drži taj zamišljeni pojas, ali ono, lepo izgleda pojas po meni. Drugi nosilac te titule posle Masvidala. Knockout godine praktično u posljednjem meču protiv Poriera osvetio taj poraz. Evo debila opet. Justina Gaethje-a koji je, znači, pre prve borbe sa Dustinom i onog Justina Gaethje-a posle, koji je onako promenio svoj stil, krenuo da trenira sa Trevorom Whitmanom, više kao da slušate neke savete, da se staloženije bori, da se više skoncentriše na svoje kretnje, na footwork, nego da ulazi u firefight stalno i da prima udarce. Ok, ono, to će uvijek biti deo njega, to je njegov stil borenja. Čovjek u 12 borbi ima 12 performance bonusa, što je neverovatno, zaista, ono, čovjek je, ono, hodajuća saobraćajka, bukvalno on samo ide da se zakuca i da tu nastane haos, pa ko prvi padne. Holloway, ako pričamo o volumenu, ne znam da li ima jačeg čoveka, to je ono kako runde odmiču, on postaje sve jači, sve više udaraca baca. To je momak koji je primio najviše značajnih udaraca u istoriji UFC, a nikada nije bio u knockdownu, tako da ima i tu legendarnu bradu, legendarnu čvrstinu, to je ono pojam. Što se tiče UFC-a, Max Holloway imao u jednom trenutku 13 pobjeda za redom, što je jedan od najjačih strikova koje smo videli. Onda ga je dočekao Poirier, tada izgubio, posle se vratio u svoju kategoriju, imao jednu pobjedu, ali onda izgubio od Volkanovskog, koji je nekako bio rak rana njemu. Definitivno UFC-u gubio samo dva čoveka, to je tri čoveka, ajde, da ne zaboravimo Conora, kad je bio mlad, ali Poirier dva puta i tri puta Volkanovski, to su mu jedini porazi od ono apsolutno najboljih boraca. Šta reći, prednost ovde Gaethje-u ide zbog tih leg kickova i mnogi mu daju prednost zbog toga i uopšte zbog powera, jer videli smo kada se penjao, kada se popeo prvi put u tu laku kategoriju, zašto izgubio od Poriera, meč je bio praktično 50-50, ali Poirier je jače udarao od njega, prosto nekako da, su konkretni udarci, siloviti su bili, upravo to je ta reč. Znači, oštri udarao nekako i veću štetu ostavljao, međutim sad idu, ono, gledam po internetu kruže ti mimovi za jebancija za Holloway, a Maximus Holloway, jer deluje onako da se pojačao malo, da je porasto, da je nabio kilažu, to će biti zanimljivo. Jedino što Max Holloway nema u svom gejmu jeste, da kažemo, ta snaga, što fizička, mislim, ono, da se odlikuje time, i snaga udarca. On sve to nadoknađuje svojim radom i volumenom. Da, outputom, da. Outputom, tako da, ne znam, šta vi mislite, kome dajete prednost u meču? Pa ja sam već to u ekstra rundi rekao, ja idem ovdje da će Holloway prvi put popušiti knockout. To je ono, nekako sam uvjeren to u ovoj borbi.
Petrak se isto ulovio za taj, nikad nije bio u knockdownu, ono, ja volim to. To je ono, ko nakladi, ono, je nije izgubio zadnjih 10 tekmi, ono. I sad ti igraš, ono, 11-u na njega, on popuši normalno. Tak i, ovaj, i tak i ovo ide. Tako da, ne znam, ja sam uvjeren da će ga Geće nakotirati, ja mislim da se Holloway nije našao s tako opasnim udarače, pa mislim, je, našao se, ali ja mislim da je ovo najopasniji udarač koji će se naći, mislim da će ga Geće baš prebiti od batina, nekako sam jako uvjeren u to. I puno veću analizu sam dao i na ekstra rundu, tako da ovaj, nema potrebe za tim, da sad nešto, evo, stvarno pogledajte na ekstra rundi ovaj, moju analizu, znači, razvalit će ga Geće ko šlapu. Ne, nemoj sad leka da utiče ovaj komentar. Brate, ovo je napravio 150 ovih profila. Znači su bolesnika, bolesnika. Ne, ovoga, ja nekako ono po rundama mislim da će to da ide ono pretapanje, znaš. Mislim da će Max bolje da otvori, ovaj, ali mislim da će, mislim iskreno, ono, ne znam za koga, mislim, ne znam koga više od njih dvojice gotivim, ali mislim, stvarno slažem se s Hambijem da bi možda mogli da imamo neki prekid. Ja ne baš rekao klasičan KO, ali neka vrsta TKO-a u tipa trećoj rundi, to je za očekivati. Po meni. Ono, u korist Gaethje. Čempion, di ti je sva lova, jebote, život? Di je sva lova? Pa pošalji neke love kad si takvu lovu uzeo, Pametnjakoviću. Pa daj malo, ak je tako, pošalji Hambaću malo, došla mi je žena, prene da je otpuram na večeru kad si takvu mrtvu lovu uzeo. Ja. Svi su pametni, brati. Svi vi koji ste pametni, svaki event mi šaljite parove, nemojte biti pice, svaki event na Instagram mi šaljite parove, ja ću stavljati lovu umjesto vas, jeste vi kao ne kladite se, nema veze, ja ću stavljati lovu umjesto vas. Ja ću stavljati lovu umjesto vas, pa ćete vidjeti koliko ste dobri i pametni. Bićete u pušioni teškoj, a naravno jedino ću ja biti, brate mili. Nemoj mnogo da stavljaš, kad slušaš njihove zavete. Neće se dobro završiti. Gle, pa šta ti smeđa tuđe mišljenje? Pa nije to mišljenje, nek se ti praviš pametan, a nemaš pojma ko ni ja. Jer to je to. Sad ako ti to sretni, evo, da. U principu ima smisla ta prognoza, zato što jedan sličan borac Holloway se već borio sa Gaethjem, to je Tony Ferguson u smislu tog outputa i naravno drugačiji što se tiče tehnikalija, mnogo čistije radi taj box i stand up Max Holloway. Hvala Davidu Ivanoviću, $20. Hvala ti, Buraz. U principu puno štete koje je Ferguson primio, Holloway najviše, kao što sam rekao, opet ponavljam, značajnih udaraca koje je primio od svih boraca u istoriji UFC-a, definitivno i u ovom meču će primiti neke teške udarce, ući će u te razmene, to je njegov stil. Tako da razlika u snazi udarca ovaj, na strani Gaethje i zato mu ja dajem prednost, ali mislim da će Holloway izdržati i mislim da će to ono da ode na neki decision za ovaj, Gaethje-a. Evo da, neki ljudi su se iznenadili što vide da Leka ima samo 22 godine. Oj. Da. Šta ćete, čovjek je teškaš? Ne, evo, ja vam kažem svima. Samo, ne ljutim se, samo mi pošalji parove, ja ću staviti pare, alo, čem? Pošto ste vi svi papci, pa mi govorite, e da, ja neću kao uložiti, pa jer ja se ne kladim. Ne morate svi kladiti, ja ću se kladiti umjesto vas. Kad uđem u minus radi vas, nemoj mi mobitel zaključati ni ništa, nego da te javno objavim, znači daj mi da te javno objavim da sam se kladio na tvoje parove i da sam ušao u minus jedno 5000 eura što će se desiti. Hambi, nemoj to da radiš, evo ti moj savjet. Ne, pa napravit ću ja to. Nemoj. Napravit ću ja to. Pa ćete vidjeti koliko ste dobri. Pa ljudi, kaj je vama, pa leti vi kako je to teško. Ajmo dalje. Pusti, ajde. Idemo dalje. Ko main event, to je borba u ovoj ženskoj strawweight kategoriji, isto imamo jednog velikog favorita, ukratko samo, znači 1.20 na Zhang Weili, Yan Zhonan 4. Ovdje nema šta mnogo da se analizira, znači imaju zajedničke protivnice, Carla Espaza pravi primjer, Yan Zhonan je izgubila od nje tehničkim nokautom i to je onako Carla više puta rušila, dominirala, dok s druge strane Zhang bukvalno uzela Carlo Esparzu, otresla je o pod, izdominirala je. Tako da, u svim segmentima bolja borkinja, iskusnija, izdominirat će ovaj meč i to je to. Ja mislim da se Hambi slaže sa mnom.
Ja se slažem. Znači, ajmo preskoči to, ubiće ova Wei Zheng, ono, ubiće, bukvalno, da. Ono rastavit će na proste faktore. Ajmo dalje. Da. Main event, glavna borba večeri, ovo je sad interesantno za tu polu tešku kategoriju, jer baš, eto, pričali smo i Rakiću o svemu, isto po gledionicama, onako tesno, 1.75 Alex Pereira i 1.95 na Jamala Hilla. Ono, Potan koji ima vrlo kratku karijeru, ali toliko je toga postigao, znači šampion u dve različite kategorije u Gloriju, sada u UFC-u takođe, put onako kristalno čist i jasan čovek, ono, svaku priliku koju mu UFC dao, iskoristio maksimalno. Jamal Hill, znači dolazi iz te pobede protiv Glovera Tešere, isto kao prethodni šampion Jiri Prohaska se povredio i napustio pojas, šmekljski jedan potez, eto, nije hteo da momci u vrhu te kategorije čekaju, pa je predao taj pojas. Dva izuzetna udarača u ovom meču. S jedne strane imamo baš ono uspešnog kickboksera, ali u MMA-u malo, da kažemo, prisvojio taj neki stil koji je prilagođen baš MMA-u i tom rvanju, gde drži ruke nisko, dosta drugačije nego kada se borio u Gloriju. S druge strane imamo Jamala Hilla koji isto preferira taj stil, nisko drži ruke, ali recimo sad dosta internetom kruže snimci gde njegovog footworka, ljudi ga prozivaju kako mu je footwork loš jer ukršta noge dosta. Protiv Glovera je ono, dosta puta izgledao kao da se šeta po kavezu, ali naravno kao što znamo ovo je MMA sport i to ne mora ništa da znači. Za njega je to radilo, on dobro kontroliše distancu, ima taj dobar osjećaj. E sad, dolazi sa druge strane striker koji je sama elita što se tiče stand-upa. To radi za tebe dok te neko ne nokautira. To često vidim u MMA-u. Takav stil. Hill, što sam primetio u njegovim mečevima kad se spremao za ovu analizu, da dosta se oslanja na tu procenu distance. Znači na taj otklon, odnosno samo da se odmakne od udaraca koji praktično ono prohujaju pored njegove brade i par puta protiv Tiaga Santosa, koji jako eksplozivan borac, je bio zakačen u tim nekim situacijama gde u razmenama brada visi gore, gde možda neka dobro ne proceni distancu. To je jako opasno protiv Pereire. Pereire ima neke alatke koje su malo i podcenjene, recimo taj prednji direkt koji mi čak i Adesanju uspeo da seče u sred kombinacije i da pogađa. Znači, bukvalno ne telefonira uopšte taj prednji direkt, samo ga onako pusti i tras ono posred nosa pogađa svoje protivnike. Calf kickovi obema nogama, znači i prednjom i zadnjom nogom, koji isto ne vidiš ih, bukvalno samo kao čopove idu tap. Ubedljivo, najbolji možda kal kikovi u celoj diviziji trenutno. Da. Mislim, onako, totalno specifični, jer on njih, mislim, baš sam onako to studirao i pokušavam to da i, mislim, ono, u posljednoj borbi sam baš se fokusirao da to na neki način imitiram. To u stvari, taj kal kik koji nije ono klasičan što su ljudi pre radili, da nakon nekako težinom ulaze u tu nogu, već onako bukvalno po, da potkačiš protivnika i vršiš pritisak na živac pod nekim drugim uglom, a najbolja stvar kod svega je, mislim, kod toga je što ne telefoniraš to, jer nema nikakav rad ramenima, ne, znači ramena mu stoje u jednoj ravni i ne pokazuje to. I onako dosta smo to testirali i onako iz mog nekog ličnog iskustva ja mogu misliti kako ih on udara, ali onako mi osjetimo razliku kad ih bacamo, ono što bi se reklo školski normalno, i na taj način. Tako da mislim da ako Hill dozvoli sebi da stoji i to trpi, mislim da neće dugo trajati. Pod uslovom, znači borba, mislim, pod uslovom da je Hill stvarno se oporavio, to je teška povreda. Mislim, ta povreda užas. Često zna da završi karijeru, mislim, tako kažu za nju. Je, to je užas, živi. A mislim, on sada ulazi, ipak se spremao za borbu od pet rundi. Ukoliko nema neke ozbiljne taktike, ja mislim da Poatan to pobeđuje nekim knockoutom. KO, TKO, druga, treća runda. Moja... Ja, da sam ja u svojoj prognozi isto to zapisao, KO, TKO, druga runda sam napisao. Prvo, kad je objavljen matchup, ja onako dosta gotovim Jamala i onako položim neke nade u njega, ali kad sam malo pogledao njegove mečeve i vidio njegove izjave pre ovoga, ne mislim da pocenjuje Potana, ali mislim da će ići baš ono da se potuče kao što često ide. On ima taj stil gde ide ono
100%, često znači u svojim udarcima daje 100%, razmaše se. Protiv Jaga Santosa doslovno se potukao sa njim, ima taj stil gde i on i njegov protivnik se dosta umore. To je jako interesantno, recimo. Botan, videli smo, to je zanimljiva situacija, znači taj drugi meč sa Adesanjom, gde on isto ume da spusti tu levu i desnu ruku i Adesanja baca, znači taj zadnji direkt, odnosno praktično overhand i samo ga je poduplao. Još jednog ga je bacio, ovaj nije ni video i to je bio nokaut. Hill je dosta sada pričao sa Adesanjom i izjavio je to da se čuo da je primio neke savete od njega, fore i fazone, tako da, ono, siguran sam, kao što si pričao ovo za Jirija i za Rakićev kamp, da se tu dosta analiziralo, naravno, sa obe strane, da je Hill tu video neke rupe. Ovo je pravi ono meč 50-50 što se tiče, ono, dva udarača, neće ovde biti rvanja, recimo, zanimljiva statistika za Hilla, on nikada u UFC-u nije ni pokušao rušenje, tako da to možemo da otpišemo, definitivno. E sad, bio je rušen on, ono, dosta puta u karijeri, ali uvek se brzo dizao. Ima dobro ustajanje, onako ljigav je, ustaje dobro, baš tako. Ne provodi puno vremena, ne dozvoljava ljudima da ga zadržavaju. A s druge strane, mislim, ima čovjek dobar, on koliko ja znam, dobro radi parter, ono, mislim, samo što mu to uopšte nije ono, nije u glavi i ne želi to da radi, oslanja se na taj stand-up. Mislim da Pereira ima neke momente gde greši, u smislu da zna da zablokira. Baš kad sam gledao Prohasku i Pereiru, baš taj moment kada Prohaska naleće na njega, Pereiri ruke ostaju ovako razmaknute i bukvalno prima 4 štopa onako, i ostaje u blagom šoku u momentu. Mislim da Jamal jedino tu ima prednost, ali to je samo pod jednim uslovom, da se Jamal ne šokira štetom koju će da dobije od samog početka, koja će krenuti da se taloži na njemu, jer sigurno da će prereći da ga ono šteti, mislim da mu otkida te noge i ono bukvalno pick apart. Da, realno što bi bilo Dario, najbolje za Pereiru da mu ide razvaliti one njegove tanke, uske nogice u gardu, da. Ali ja se bojim da bi tu Pereira mogao popušiti high kick u glavu. Nekako si to zabrio u glavi i vidit ćemo, ne znam. Taj Hill, čovjek izgleda, znaš onaj, jeste gledali film Bal vampira? Onaj je vampir koji je butler, kužiš, koji uopće nije glavna uloga. Znači, Buras, tak je građan ovaj Jamal Hill, znači, bolesno nešto. I stalno on, brate mili, nešto tresne, udari. Kad god misliš da će ga neko rušiti, on te svoje skupljene nogice stisne i nejak se okrene, izvuče. Visi, brate mili, znači, ne znam šta bi rekao za tog lika, ali ima solidan kick, jako dobar. A Pereirine rukice ovdje, vidjet ćemo, bit će jako, jako zanimljivo. Ja nekako predviđam kontra svega da bi mogao high kick Pereira popušiti. U principu, ono, teško za prognozu, samo da odgovorim na komentar ovde Dario Valek. Ja baš mislim da je velika prednost Jamalu, taj njegov mindset, ono, kako je veliki takmičar i zapravo taj jedini poraz u karijeri mogli smo i da vidimo, taj njegov mentalni sklop, da on bukvalno neće da tapka, iako mu je dislociran lakat totalno, ono, polkreg mu lomi lakat, smrska, ovaj čovjek, ono, pokazuje sudi, ono, odmahuje mu rukom, prosto neće da se preda i to je jedini meč koji je izgubio. Mislim da ima izuzetno jak mindset, ali isto tako mislim da je opasno potući se sa Pereirom, a on to baš želi. On želi da uđe u tuču, želi da Pereiri otkine glavu i da pokaže, ono, svima deo, najbolji strajker, da dokaže suprotno, to može biti jako opasno. Opet, s druge strane, protiv Jirija, što kaže Leka, imao je par tih momenata gde se pobunio, gde se malo pogubio, gde recimo je zatvoren uz žicu i Jiri baca te neke finte, level change-uje i pogađa ga preko. Da, noge mu ostaje ovako paralelno, totalno paralelno i on očekuje, mislim... To je bolesno, pa jedan kako ste Elik Boris s takvim gardom? Ne šo, ali baš je jebeno, ono, jezivo ga je gleda, ja ga baš... ono ga gotivim gledati, jer tako je neortodoksan nekako, ne, mislim, elitni kickbokser, a tako neki svoj čudan stil i toliku štetu pravi.
A generalno vidi se da udara tvrdo, ne znam da li, sad ja ne znam da li to namešteno ili šta se tu dešava, ali ono, bio je sad baš video danas, juče, danas, ne znam, kad udara onu mašinu, mislim ja kapiram da je to, da su je malo naštelovali, ali ovaj, sigurno da udara, da im ti krošeji su mu bolesni. Mislim, koliko je ljudi, samo tvrdih ljudi, ovoga, ubio, bukvalno, doslovno ubio onim ovaj, krošejima, a mislim da će Hill pre ili kasnije da se nađe u toj distanci baš za te krošeje. Jer mislim, nekako vidim scenariju gde Poatan baca treći kik i bože, ovaj, Jamal pokušava da uđe sa, pošto nikad nisam nešto video Jamala da ulazi s nekim kroz, uglavnom se bazira na te ravne ovaj, udarce tipa, mislim, ono, direktni jab. Ovaj, pretežno ti neki direkti. Tako da vidim ga pre ili kasnije u toj nekoj distanci za taj ono mrtvi kroše i ovaj, tako nekako vidim borbu. Znate kada ću vam ja reći, ako Poatan ovo shvati ozbiljno i odradi discipliniran meč odgovoran, tu je najveći problem da li će on to odradit, on bi ovo mogo stvarno dobiti i prelagano. A pošto mi znamo da Poatan se voli šorat, voli izmišljati toplu vodu, voli ulaziti u tuču, onda mi to se onak dosta rizično prognozira. Recimo što ima dobro Jamal Hill, ovaj, bori se isto kontragarda, onako dugačak je, ima dobru tu kombinaciju, mislim ta dva udarca baš voli da baca, znači prednji direkt i iza njega prednji kroše, onako samo podupla taj udarac tu prednju ruku i time ono pogađa i nekako lepo kontroliše distancu protiv svih svojih dosadašnjih protivnika. Taj jedini poraz koji ima od Krega je ono pulovo gard zaključom u ruku i tako ga je ono... Da. Zakopče u tom meču. I to mu je jedini poraz. Ali biće jako interesantno. Ovaj, zato što nekako, ako idemo principom verovatnoće, treba dati prednost Pereiri. Ako je firefight, ako se tuku i ako je ta razmjena u stand-upu, zaista dosta puta smo videli obojci, ono kako visi brada, ali Hillu pogotovo, koji onako iskukova praktično baca te krošeje i deluje otvoreno. Videli smo, kao što sam napomenuo, protiv Santosa je zakačen čaga i Glover, ja mislim par puta zakačio onako dobro nekim overhandom. To je opasno protiv Pereire i ja ću ići na Pereiru nokautom u drugoj rundi, tako. Hill nokaut. Pereira nokaut. To je to, nema šta. Eto, ljudi, znači ide UFC 300, ide Jakob Nedog sutra, početak PFL-a, lakoj kategoriji, u poluteškoj, dve dosta zanimljive kategorije, pogotovo ta poluteška. Najavili smo sve, želim samo da kažem, zapratite Jovana Leku na Instagramu, znači nema mnogo Jovana Leka, i samo je jedan teškaš zapravo, tako da lako ćete ga naći. Bori se 18. maja u Novom Sadu u Spensu, bit će to borba za titulu u teškoj kategoriji Armada koja radi odličan posao i sve više napreduje, Leka zajedno sa njima, kao jedan ono, da kažem, od lica te promocije, ovo je trenutno definitivno. Obojca, recite nešto za odjavu slobodno, šta god želite, to je to. Hvala vam ljudi svima, veliki pozdrav, hvala Jovan Leku, bio si odličan, Jeremi je jedan od puno jedan od boljih momaka kao gost, pratiš MMA, što je jako za mene bitno i bio mi te stvarno guš slušati, jako mlad, jako zreo, svaka čast, želim ti sve najbolje u karijeri i vama ljudi sve najbolje. Možemo još malo ostati da izblokiram još ovih 28 profila od ovog idiota. Da ga za iduće emisije blokiram. Ne, ovo, eto, ja bih se zahvalio vama, hvala Hambi, ovaj, hvala svim, eto, koji su gledali, nadam se da nisam puno udavio. Odličan si bio. Ne, ovaj, super, lepo vreme, bilo mi je drago, ovaj, eto, radujem se i daljim emisijama i svemu. I šta da vam kažem? Sigurno ćeš doći opet, to je opće neupitno i voli bi te vidjeti češće. Hvala. Ovo je sljedeći put sa pojasom. Da. Ako Bog da, da će. Znači Bog. To je to ljudi, hvala što ste pratili i pozdrav. Pozdrav. Hvala najviše, pozdrav.